2030. Srbija mora da bude prepoznata kao važna tačka na svetskoj mapi razvijenih tehnologija, rekao je predsednik Srbije Aleksandar Vučić na godišnjoj konferenciji. Na području policijske uprave samo u Subotici u proteklih nedelju dana dogodilo se 7 saobraćajnih nezgoda. U 5 saobraćajnih nezgoda jedna osoba je teže povređena i 9 osoba je lakše povređena. Dan lečenja na intenzivnoj nezi više košta nego što zaposleni uplati zdravstveno za godinu dana. Od 1. januara 2022. sve porodice koje dobiju drugo ili treće dete primaće od države jednokratnu pomoć od 100.000 dinara, odlučeno je na jučerašnjoj sednici. Državljanin Danske s i poreklom iz Bosne i Hercegovine napravio je dramu na letu u Bilun Tuzla. Pokušao je da upadne u kabinu pilota i udarao ljude u avionu jer je zbog magle u Tuzli preusmeren na Srbiju. Dobro jutro, dragi gledalci. 0-0 noć, što bi rekli u vojsci, ili ti zapravo jedna noć nas deli do 31. decembra, poslednjeg dana u godini i dočekamo ove godine. Tako je, dobro jutro, dragi gledalci, dobro jutro i tebi, Gorane. Kafa je tu, spremna je. Da, mi već nekako sitno obrojamo, ovaj moj outfit govori o tome da sam ja već uveliko u toj novogodišnjoj euforiji. I bar neka zvezda gore na vrhu. Može, sutra sigurno to imamo. Svakako u trećem satu ćemo se malo više opustiti, ali ćemo svakako pripremiti prazničnu emisiju sutra, ali danas je danas, pa ćemo pričati o svim ostalim temama koje su obeležile jučerašnji dan i naravno ono o čemu piše današnji Kurir. Dan žalosti zvanično je proglašen juče u Valjevu zbog pogibije troje mladih ljudi u teškoj saobraćajnoj nesreći kod Draginja u blizini Šapca. Samo dva dana ranije, 4 osobe poginule su u stravičnoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u novopazarskom naselju Lukare na magistralnom putu koji vodi ka Crnoj Gori. A pre 10 dana nekoliko osoba, među kojima i deca, povređeno je u teškoj saobraćajnoj nesreći koja se dogodila u Beloj Crkvi. A u saobraćajnoj nesreći u Lapovu preksinoć je poginuo i 19-godišnji mladić iz batočinskog sela Žirovnica. I ovako bismo, nažalost, mogli da nabrojamo i da čitamo naslove. Ovog decembra gotovo da nije bilo dana u kojem neka mlada osoba prevashodno nije teško povređena ili čak izgubila život u saobraćajnoj nesreći. Danas, nažalost, moramo govoriti o ovome glasno i veoma ozbiljno. Stižu najcrnije vesti na našem portalu i desi se tragedija na Novom Pazaru. Svi gledamo šta se dešava, da li je moguće da se ovako nešto događa u sred Srbije. Sutradan kad vidimo novu vest, u prvoj mah se svi nadamo da je to možda duplirana ta vest od dana ranije, da je to se nije dogodilo, pa opet isto veče imamo još jednu pogibiju, pa sinoć imamo još jedan drogirani pijan koji je BMW-om pokosio čoveka kod Batočine. Pitamo se gde je kraj toj crnoj seriji koja je počela pre nekoliko dana i evo ne završava se. Crnoj seriji nema kraja, a tim povodom dobro jutro poželjet ćemo i našoj Ivani Jovanović. Ivana. Dobro jutro, Gorane, dobro jutro, Olja, dobro jutro svima koji nas gledaju. Pa jeste i dalje vodeći uzrok svih saobraćajnih nesreća, neprilagođena brzina, naročito kada pričamo o mladim vozačima. Prema izmenama zakona o saobraćaju, sada mladi vozači probnu vozačku dozvolu imaju 2 godine, umesto ranije godinu dana i svi se nadamo da će to nekako da pomogne da se smanji ova crna statistika. Takođe, vozači koji imaju probnu vozačku dozvolu ne smiju da voze više od 110 km na sat na autoputu, 90
60 km na sat na motoputevima i 90% prilagođene brzine na svim putevima. Takođe, pored neprilagođene brzine, veliki problem je korišćenje alkohola, psihoaktivnih supstanci, ali i korišćenje mobilnih telefona, naročito kada pričamo o mladim osobama. Smatra se prema nekim statistikama da ukoliko pogledate u mobilni telefon ili odgovorite na samo jednu poruku, preko 25 metara u jednom trenutku možete voziti bez kontrole. Za tih 25 metara može zaista svašta da se dogodi, ali i dalje neprilagođena brzina i mladi vozači koji odmah nakon položenog vozačkog ispita ulaze, da kažem, u skupocene i jake automobile, to sigurno nisu preporuke stručnjaka. Za nekoliko minuta ja ću imati i sagovornika na ovu temu iz autoškole da pogledamo iz svih uglova šta stručnjaci imaju da kažu na sve ovo i koje su njihove preporuke i na koji način edukuju mlade vozače. O ovome treba pričati i dalje, jeste nažalost kraj godine, decembar, sumiramo sve stvari, ali nekako kada imamo ovakvu crnu statistiku, zaista svima bude loše. Hvala Ivana. Da, posvetit ćemo više vremena ovoj temi i u nastavku emisije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić obratio se sinoć na godišnjoj konferenciji za medije iz Palate Srbije i govorio o svemu onom što je urađeno u 2021. i što će biti urađeno već od 1. januara 2022. godine. Govorio je o preko 3 milijarde i 600 miliona evra direktnih stranih ulaganja, povratku 92.300 ljudi u našu zemlju i ulaganjima u veštačku inteligenciju i energetiku. Kako je rekao, stopa javnog duga je ispod nivoa koji smo očekivali zahvaljujući i uštedama, a da nismo imali problema u energetskom sektoru, ta bi stopa bila i niža. Naša je procena da 2022. godinu završavamo sa stopom rasta od plus 7,5. Poljoprivreda nas je zbog suše koštala veće stope rasta. Industrija iznosi 6,5, građevinarstvo 16,5. O ovome i svemu što je predsednik sinoć govorio, ovog jutra ćemo razgovarati i sa našim gostima. Ove godine otvorili smo, govorim samo o velikim pogonima i fabrikama, potpuno novih 18 fabrika, planirana vrednost investicije 768 miliona evra za ukupno 11.680 radnih mesta. Položeni kamena temeljaca bilo je u poslednjih 6 meseci 6, ukupno planirana vrednost je oko 221 milion evra i za novih 1540 radnih mesta. Samo jedan dan lečenja u intenzivnoj nezi košta 1000 evra, a to je više nego što zaposleni odvaja od svoje zarade i uplaćuje u zdravstveno osiguranje za godinu dana. Upozorava pukovnik dr. Ivo Udovičić, komandant vojne COVID bolnice Karborma, koji se ovim rečima posebno obratio mlađoj radno sposobnoj populaciji koja ne želi da se vakciniše, a koju vakcina 100% štiti od teškog oblika bolesti i dolaska upravo u intenzivnu. Kako kaže, ljudi neće vakcinu koja je praktično besplatna, ali hoće lečenje koje neko mora da plati na kraju. Neko mora platiti i zdravstvene radnike, nemedicinsko osoblje, logističku podršku, skupu opremu i lekove, hranu i sve ostalo što ide uz to. Da li bi ovo moglo da znači da će nevakcinisani morati sami da plaćaju lečenje u slučaju koronavirusa? Tema je u drugom satu redakcije. Od 1. januara 2022. sve porodice koje dobiju drugo ili treće dete primaće od države jednokratnu pomoć od 100.000 dinara, odlučeno je na jučerašnjoj sednici Odbora za rad, socijalna pitanja, društvenu uključenost i smanjenje siromaštva. Ova vest obradovala je mnoge majke koje čekaju prinove. Država je obećala i pomoć porodicama za kupovinu stana u iznosu od 10.000 do 20.000 evra. Pravo na ovo imaće majke sa državljanstvom i prebivalištem u Srbiji, ali i strane državljanke uz uslov da je dete rođeno, naravno, u našoj zemlji. Najavljene su i olakšice za roditelje koji studiraju. I o ovome ćemo pričati u drugom satu redakcije, a sagovornika u vezi sa ovom temom imaće i naša Marija Čanković. Marija, dobro jutro. Tako je, Olja, dobro jutro. Imaću sagovornika za tačno sat i po vremena kada ćemo mi otići do Ministarstva financija gde ćemo razgovarati sa državnim sekretarom Sašom Stevanovićem koji će nam pojasniti koje su to mere koje su, da kažemo, obeležile 2021. godinu, a o kojima je između ostalog na jučerašnjoj godišnjoj konferenciji pričao i predsednik. Inače, jedna od mera koja će sigurno obradovati mlađu populaciju jeste i ta mera da bi do 1. februara svi građani koji imaju između 16 i
29 godina dobiti od države 100 evra. I upravo o svim ovim merama piše i današnji Kurir na drugoj i trećoj strani, gde je sve onako lepo navedeno, tako da možete i kupiti današnji Kurir i onako detaljnije se informisati o svim merama koje su spremne za 2022. godinu. Kao što sam rekla, mi ćemo se čuti za sat i po vremena kada ćemo svemu tome razgovarati sa državnim sekretarom u Ministarstvu finansija, a negde oko 9 sati, kao što ste i navikli svakog prethodnog jutra, uključit ćemo se iz bara gde će nam kafu skuvati i naši takmičari. Tako da eto, Olja, nekoliko razloga da ostanemo, da gledaoci ostanu s nama do kraja današnjeg jutra, a mi se ponovo čujemo i vidimo vrlo uskoro. Hvala ti, Marija. Lepo. A u avionu jedne privatne aviokompanije koji je iz Danske leteo za Tuzlu, desio se skandal kada su zbog magle u Tuzli morali da slete na aerodrom u Beogradu. Muškarac star 58 godina pokušao je da upadne u kabinu pilota besan što sleće u Srbiju. Napravio je jezivo scenu u avionu, psovao ljudima majku srpsku, pljuvao i vređao prisutne putnike, bacao se po avionu i odgurivao sve koji su pokušali da ga obuzdaju. Na snimku koji je stigao u posjet Kurira vidi se da on pri sletanju u Beograd krenuo ka kabini pilota vidno besan. Muškarci, od kojih su dvojica pripadnici obezbeđenja, jedva su ga obuzdali i nisu ga ispuštali sve do sletanja kako bi sprečili dalje incident. A po sletanju u Beogradu je priveden i zadržan u policiji. Da, pričat ćemo i o ovoj temi i uopšte kako mi kao putnici možemo da reagujemo ukoliko se nađemo u ovakvoj situaciji usled ovakvog jednog incidenta, koliko je to uopšte često. Danas nećemo videti i čuti našu Jelenu Kovačević, zato što na odmoru i zavidimo joj. Zasluženo. Na zasluženo, negde na skijanju i uživo, verovatno. Ali evo, pokušat ćemo da je zamenimo. Dakle, što se tiče vremenskih informacija, ovoga jutra mestimično će biti magle, tokom dana oblačno i uglavnom suvo. Samo će ujutru na jugu, a posle podne na severu ponegde pasti malo kiše. Jutarnja temperatura od 1 do 4, najviša dnevna od 6 do 10 stepeni. U Beogradu nakon jutarnje magle oblačno, padavina neće biti. Temperatura oko 8 stepeni. Za novogodišnje praznike manje oblaka i toplije, a nisam sigurna koliko se radujemo ovakvoj vremenskoj prognozi ako pričamo baš o tom dočeku nove godine. Ja nekako ipak volim kada je malo zabeli. Misliš da je lepše u sneg, a uz pakuljice novogodišnje? Pa dobro, jeste. Nekako ipak onda nosi tu drugačiju atmosferu. To su zimski novogodišnje čarolije prave, ali... Ovo će biti prolećni neki dočak. I da padne sneg, opet će nam i to onda... reći ćemo, zar je moramo... Misliš, ne može se udovoljiti nikako. Pa dobro, ne kažem, verovatno. Nekome odgovara i ovo, ako ćete novu godinu dočekati na trgu, odnosno ovde ispred Skupštine, onda verujem da vam više odgovara tih 10-12 stepeni koliko je najavljeno. Hajde da pogledamo i naslovnu stranu današnjeg Kurira. Da, dakle, o nekim od ovih priča koje su naše kolege pripremile za naslovnu stranu i mi ćemo razgovarati u nastavku emisije, pre svega o godišnjoj konferenciji predsednika Srbije i šta je sve rečeno tom prilikom. Goran je malo čas rekao da je priveden državljanin Danske koji je pretio da će srušiti avion jer je prinudno sleteo u Beograd, ali centralna tema na današnjoj naslovnoj strani je zaista jeziva priča iz rubrike Hronika, stravičan zločin u Somboru. Mislim da ne bi trebalo da pročitam baš sve ove detalje, ali svakako reč je o tome da je Zdravko Goranović iz Sombora nedavno izašao iz zatvora gde je robio zbog nasilja u porodici, a onda učinio ovaj monstruozan zločin i ubio ženu, ćerke, na kraju i sebe. Da, to je naslovna strana današnjeg Kurira, a sutrašnji Kurir bit će specijalan. Onako, novogodišnji trobroj, naše kolege ga pripremaju već danima i zaista bit će ovako dosta ekskluzivnih intervjua, zanimljivih priča na povećanom broju strana. Jedno čekam da ga sutra prilistam. Znam što će biti tvoj prvi komentar. Da je nešto malo puniji Kurir. A plus i TV ekran sutra. Pa čoveče, mi nećemo moći to da držimo ovdje na stolu. Pričat ćemo u sportu. Nemoguće. U trećem satu ili? U sva tri. Čekaj, moram provjerimo sa Anastasijom, je li to dozvoljeno? Da će nam dozvoljiti, ja? Nevjerojatno. Ajde da je poželimo dobro jutro i da imamo što je ona planirala za početak za današnji treći sat. A onda ćemo da imamo što ćemo svojim sutrašnjim. Dobro jutro. Dobro jutro. Možemo i danas u sportu ako nam Anastasija dozvoli.
Ali ne znam zašto se uopšte poteže ta priča oko toga da li će Anastasija dozvoliti, pošto imate regularno od 7:15 do 9 i već koji minut da pričate o tome, pa ne znam zašto bi uvek trebalo u tom trećem satu da štrcemo koji trenutak. Gospod, šalim se, Goksi, naravno da možemo uvek da pričamo o tome. Znaš da ja volim kad tamo u trećem satu ugostimo i sportiste i porodične. A zapravo će biti nekih sportskih priča u trećem satu, ja sam malo zavirila, ali neću ništa više da pričam. Da, nemoj. Nemoj, polako, polako, malo ćemo onako samo da zagolicamo maštu. Inače, nemam uopšte osjećaj da je danas, još zapravo stoji još jedan dan do proslave. Sutra ćemo da donesemo tu atmosferu u studiju. Da, imam osjećaj da nekako, ne znam, onako i kada razgovaramo sa ljudima, nemaju baš mnogo osjećaj da je jedan dan do nove godine. Ne znam zašto je do toga došlo ovaj put, iako imamo ono sve neke elemente koje bismo mogli da i jelka, i trubači, i muzika, i veselje, i tako dalje. Trubače za sutra. Ma polako, Bože, ona nije završila ni današnju emisiju, već priča o sutrašnjem, mislim, zaista. Ajde mi da vidimo šta nas prvo čeka u tom našem trećem satu danas. Pa krenula si u nove godini, prvo si počela. Dobro, polako. Dakle, danas, u trećem satu današnjem, takođe ćemo se osvrnuti na tu novogodišnju euforiju, koje ima, koje nema. Mi se evo trudimo da vam je donesemo svaki dan ovde u studiju redakcije i u trećem satu, naravno, razgovarat ćemo o tome da je danas poslednja epizoda serije Besa. Inače, Besa, druga sezona, znate da se daje u proteklom periodu. Večeras je ta poslednja epizoda, mnogo se od nje očekuje i komentari su šta će se dogoditi sa glavnim junacima. Da li tu postoji neka mogućnost da bude i treće sezone? E, o tome ćemo razgovarati sa rediteljem ove serije, dolazi nam u studio. Osim toga, razgovarali smo i sa Danicom Maksimović, koja nam je pričala nekako kako sumira ovu godinu koja, evo, još malo pa ističe, koje su joj želje, koje će poželjeti u novogodišnjoj noći, šta to želi u narednoj godini i tako dalje. A evo šta ćete još moći da ispratite danas u emisiji. Kreator Igor Jagić otkriva kako da se obučete za novogodišnju noć. Milan Borjan još jednom pokazao koliko je human. Da, kao što smo rekli, danas žalosti zvanično je proglašen juče u Valjevu zbog pogibije troje mladih ljudi u teškoj saobraćajnoj nesreći kod Draginja u blizini Šapca. Saobraćajnih nesreća sa smrtnim ishodom bilo je previše prethodnih dana širom zemlje, pa se pitamo ko i kako biva odgovoran za ovako crni decembar. Danas, nažalost, moramo govoriti o ovome glasno i veoma ozbiljno. I pričat ćemo o tome i u studiju, ali pre nego što predstavimo naše goste, predlažem da čujemo i vidimo šta su rekli gosti sinoćnjeg usijanja povodom ove teme. Bitna stvar, ja sam pravnik, ali analizirao sam sa kolegama koji su saobraćajni inženjeri, koji su veštaci. Oni stoje iza toga i ja stojim iza toga što su oni rekli. Da su ti momci imali pojas, oni bi preživjeli. Ali šta je sad bitna stvar? Ono što mene zanima jeste da ih izustavila policija minut ranije i da ih pitala što nemate pojas, koji bismo odgovor dobili. Znači, pitanje je zašto ta četiri momka nisu imala pojas. Šta to sistem nije dobro uradio, pa je doveo do toga da je stepen upotrebe pojas u Srbiji na tako malom nivou. Stižu, znači, najcrnije vesti na našem portalu i desi se tragedija na Novom Pazaru, svi gledamo šta se dešava, da li je moguće da se ovako nešto događa u sred Srbije. Sutradan kad vidimo novu vest, u prvoj mah se svi nadamo da je to možda duplirana ta vest od dana ranije, da je to se nije dogodilo, pa opet isto veče imamo još jednu pogibiju, pa sinoć imamo još jedan drogirani pijan koji je BMW-om pokosio čoveka kod Batočine. Pitamo se gde je kraj toj crnoj seriji koja je počela pre nekoliko dana i evo ne završava se. Da, naši gosti ovog jutra su Aleksandar Radenković iz Uprave saobraćajne policije Ministarstva unutrašnjih poslova. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala na poziv. I Duško Pešić, direktor Agencije za bezbednost saobraćaja Srbije. Dobro jutro. Dobro jutro i hvala na pozivu. Jel se i vama čini da je ovo baš crni decembar? Evo, samo u nekoliko dana imamo jezive saobraćaje, nesreće, nažalost, sa smrtnim ishodima. Jeste, zato što u ovim nezgodama, da kažem, su nam stradali mladi ljudi. U dve nezgode 7 mladih života je bukvalno nestalo i ako pogledamo, vidjet ćemo da praktično to su sve momci, 6 momaka je poginulo, 21
21, 22, 23 godine i devojka jedna je poginula. Dakle, ono negde što kad vidimo ovakvu situaciju, uvek postavljamo pitanje, pa da, to su ti mladi ljudi koji su pre godinu, dve ili tri izašli iz školskih klupa i uvek se pitamo, čekaj, pa šta su oni mogli u školi da uopšte nauče o bezbednosti saobraćaja i gde su mogli da nauče i o pojasu, i o opasnostima, i o rizicima i kako ne ulaziti u te rizike. Prostor za to je škola i mi negde godinama već insistiramo na tome da se u sistem škola uvede saobraćajno obrazovanje i vaspitanje i da saobraćajno obrazovanje i vaspitanje mi uvek kažemo da bukvalno kreće od porodilišta, onog trenutka kad bebu iznesemo iz porodilišta i stavimo je u sedište, mi tada krećemo sa izgradnjom ispravnih stavova, tu nam je bitna porodica, zatim tu izgradnju ispravnih stavova nastavljamo kroz predškolske ustanove, a zatim u osnovnim i srednjim školama. U krajnjem slučaju i mi kao roditelji da budemo taj primer. Evo, ja nisam sigurna koliko roditelja vezuje pojas čak i kada je dete iza i gleda sve to kako se ponašaju. Mali broj, recimo 2013. godine, 32% roditelja je koristilo sedište i od njih 32% 90% je nepravilno koristilo. Danas je taj procenat mnogo veći zato što radimo kampanje, zato što radimo edukacije, zato što odlazimo kod roditelja, zato što evo, ove godine smo uradili i obuku saobraćajne policije, 1600 saobraćajnih policajaca, da na terenu prepoznaju kad je nepravilno upotreba sedišta i da utiču na svest roditelja, ali danas je negde oko 69% upotreba, dakle povećan je procenat, ali još uvek je to nedovoljno, jer kad pogledamo kako nam deca stradaju, 60% poginule dece stradaju kao putnici u vozilu, ne svojom greškom, nego greškom roditelja koji ih nisu stavili u sedište. I sad kad pogledamo ceo taj sistem, ono što nam nedostaje, to je saobraćajno obrazovanje i vaspitanje u školama, da kroz škole učimo decu, da kroz škole izgrađujemo ispravne stavove i onda kad dođe obuka u autoškolama, to je samo obuka. Obučavamo ih da upravljaju vozilom, obučavamo ih kako da prepoznaju znakove, kako se ponašaju, obučavamo ih da nauče da voze, ali oni već tada su spremni. I svesni svih opasnosti na koje mogu naići na putu. Gospodine Radenkoviću, šta možemo reći o evo, poslednjih nekoliko ovih nesreća koje su se dogodile? Šta bi bio zapravo uzrok? Da li je to, evo, kao što smo sada rekli, nepoznavanje svih tih opasnosti? Da li je nekorišćenje pojasa? Da li je možda i alkohol? Evo, pred nama su praznici, to je nešto što svakako ne bi trebalo da zanemarimo. Pa za neke nezgode će analize stići nešto kasnije. Ono što je za sada sigurno za niz nezgoda koje su nam se dogodile u decembru mesecu i kao što je gospodin Pešić rekao, gde su stradali uglavnom mladi vozači, na brojku od 7 mladih vozača dodaću da je još 7 osoba do 24 godine starosti stradalo, tako da ovaj mesec definitivno je obeležilo niz saobraćajnih nezgoda, ne samo u Novom Pazaru i Koceljevi, već i Novom Bečeju gde je pijani vozač izazvao nezgodu u kom je 16-godišnja devojka izgubila život, nešto posle toga u Somboru takođe pijani vozač. Ono što je poražavajuće za nas kao društvo je činjenica da se sve to događalo u situacijama kada mi mislim saobraćajne policije sprovodi mere pojačane kontrole saobraćaja. Imali smo dve nezgode koje su izazvali pijani vozači i to sa prilično visokim procentima alkohola, to je s promilima organizmu, tokom trajanja međunarodne akcije pojačane kontrole alkohola i psihoaktivnih supstanci, a ovo što se dogodilo u Novom Pazaru, nakon toga u Koceljevi se dogodilo kada imamo mere pojačane kontrole koje sprovodimo svake godine pred praznike, jer naše analize saobraćajnih nezgoda pokazuju da u vreme praznika nam gine više ljudi nego što je to slučaj u redovnim okolnostima, konkretno dve osobe na dnevnom nivou, što je, da kažem, luksus koje nijedno društvo nema, pa ni mi. Tako da ovo što se desilo u poslednje vreme zaista je poražavajuće i govorili smo ovde nešto pre uključenja da je simptomatično da uglavnom nijedna osoba koja je, osim vozača u Koceljevi, nijedna osoba koja je poginula, pričamo o mladim osobama, nije koristila sigurnosni pojas. To sam htio da pitam, jer je zaista moguće da, kada pričamo o ovim slučajima sa smrtnim ishodima, da zaista, eto, u nijednom slučaju nije bio vezan pojas. Jeste, evo, u Novom Pazaru, nažalost, kažem, pokušavamo da pričamo sa maksimalnom dozom pijeteta. Velika je tragedija u pitanju, evo, koristim priliku da izrazimo saučešće i porodicama preminulih i gradu Novom Pazaru, naravno i Koceljevi.
ta nezgoda, do nezgode, evo, po prvim saznanjima se dogodilo tako što je vozač zbog neprilagođene brzine izgubio kontrolu, bilo je poledice na tom delu puta, nakon rotiranja vozila, vozilo nastavilo sa bočnim kretanjem i došlo do sudara sa vozilom koje se kretalo iz suprotnog smera. Bračni par koji se nalazi u drugom vozilu bili su vezani jedno i drugo lice. Vozač je zadobio lake telesne povrede, suvozač teške telesne povrede, ali sva ova četiri mlada lica su ispala iz vozila. Što, kažem, u 21. veku apsolutno ne bi trebalo se događa i na svima nama će biti u narodnom periodu da pokušamo da ubedimo učesnike u saobraćaju koliko je važno korišćenje pojasa, odnosno kakve su opasnosti nevezivanja pojasa. Čini mi se da zapravo vi najviše posla i kada vršite te kontrole imate upravo sa tim da objasnite ljudima da moraju da vezuju pojas. Ali opet s druge strane čini mi se da je ljudima lakše da plate onu kaznu u roku od nekoliko dana nego da nauče zaista da je važno da vezuju pojas. Očigledno pooštravanje kaznene politike koju smo imali 2018. godine kada je kazna za nekorišćenje pojasa duplirana sa 5 na 10 hiljada nije dala rezultata. Mi smo imali u prethodne tri godine jednu vrstu paradoksa da imamo povećanje tog broja prekršaja, tako su cifre broja prekršaja na preko 200.000. Kaže, mi ćemo što se tiče saobraćajne policije svakako nastaviti i u narednom periodu i sankcionisati i vozači, putnike koji ne koriste pojas, naravno roditelje koji decu ne prevoze na propisan način, nažalost takvih je puno. Tako da, kažem, za rešenje ovog problema očigledno represija ne daje rezultate, što pokazuju podaci za decembar mesec. Da, nastavit ćemo razgovor, ali naša koleginica Ivana Jovanović u ovom trenutku ima sagovornika koji je upravo direktno u kontaktu sa mladim vozačima nakon same obuke. Ivana, kako tvoj sagovornik komentariše ovaj zbir saobraćajnih nesreća? Tako je. Moj sagovornik preko 40 godina se bavi ovim poslom, uči mlade vozače kako da se ponašaju u saobraćaju, uči ih vožnji i ja mu ovog jutra želim dobro jutro, Vlajko Bosanac. Kako vi komentarišete sve ove nesreće u poslednjih nekoliko dana, poslednjih godinu dana, mladi nam ginu, šta im kažete, koji su sve problemi kada dođu kod vas? Mladi u saobraćaju je jedan kompleksan problem. Taj problem je teško rešiti sa nekoliko pitanja i nekoliko odgovora. Dobro je što vaša medijska kuća uopšte pokreće to razmišljanje i što gledate u tom pravcu. Nažalost, kao i svi, obično čekamo da dođe do tragičnih dešavanja, što se desilo zadnjih dana, počeo od onih mladića u Pazaru i ostalih, da bismo pokrenuli to pitanje. Mladi jesu jedna ranjiva kategorija, pošto verovatno u tim godinama još uvek nisu dovoljno svesni svih opasnosti kojih čekaju, da kažem, jedan koji će ne ići. Autoškola ima zadatak da za 40 časova, koji je zakonski minimum, obuči i nauči kandidata da vozi. Naše društvo, gledajući u celini, ima pogrešno mišljenje da mi možemo mladog čoveka da sa 40 časova naučimo kulturi vožnje, koji on sa 18 ili 20 godina treba da donese u autoškolu iz porodice, kuće, ulice i tu je teško bilo šta promeniti. Dok u startu ne promenimo pristup vaspitanju mladih, koji treba da krene već od obdaništa, pogotovo od škole, teško nešto možemo da rešimo u kratkom roku. Treba pokrenuti u kratkom roku i raditi na duže staze da bi se dobilo neki bolji rezultat. Malopre ste mi u neformalnom razgovoru pričali o toj kulturi vožnje i kulturi opšte ponašanja. Sednu za volan, ali ne znaju, recimo, nemaju svest o pešacima, nemaju svest o vezivanju pojasa. To sve ide iz kuće, malte ne. Pa kad pogledate na ulici, vidjet ćete koliko roditelja vode svoje decu u obdanište ili u školu, prelazeći van pešačkog, držeći ih za ruku, ili prelaze na crveno. Vozači koji svoje decu voze na zadnjem sedištu, ne da nisu nevezani, nego skakuću između sedišta. I šta sad očekivati od takvog učesnika u saobraćaju, koji od malih nogu ima takav primjer, kad dođe od škole? Teško mi to nešto možemo da promenimo u tom kratkom periodu od 40 sati. Oni u tim godinama nisu svesni, ali poprimit će negativne navike koje će vremenom teško moći da se uklone. Autoškola ima 40 časova na raspolaganju. A koji su vam savjeti u tih 40 časova? Znate šta, mi smo opterećeni i ograničeni određenim planom. To je mali broj časova
za grad kao što je Beograd. Nije isto učiti u Beogradu ili Batenici. Mnogo je teže i potrebno je više vremena. I većini vozača mladih nije ni dovoljno tih 40 časova. Ali od tih 40 časova mi jednu četvrtinu vremena izgubimo učići, po meni, neke nepotrebne stvari. Razgovarao sam s vama malo pre u onom neformalnom razgovoru o poligonu, gde učimo kandidate do koje tačke da priđu, kad da smotaju. Uče kao papagaji na pamet. I oni polože taj poligon na ispitu. 90% vozača više njih ne zna da se parkira na ulici između dva vozila. Šta ali džaba sve to ako nakon položenog vozačkog ispita sednu u jake automobile, je li tako? I misle da znaju da vozi. Jeste. Njihova svest u tom pogledu nije dovoljna. Zakon im je omogućio da idu na obuku sa 16 godina, sa 17 mogu da polažu. Istina, oni imaju probnu vozačku dozvolu najmanje dve godine ili do navršene 21. godine ako su mlađi. Ja ne znam da li to uopšte neko kontroliše i koja je tu mogućnost uopšte kontrole njih, da oni voze 10% manje, da voze u nedozvoljeno vreme noću. Tako da je to pitanje sa 17 godina koliko su oni svesni i odgovorni, ne samo prema sebi, nego i prema drugima koji poginu u tim kolima. Mi imamo crnu statistiku, treba nam neko instant rešenje što pre, da ne pričamo o dugoročnim rešenjima. Šta je vaš neki predlog? Ja ne znam kakav bi tu bio predlog rešiti. Kad bi to tako bilo, jednostavno ti mladi ljudi ne bi ni ginuli. Ja mislim da je to samo put na duge staze. Moraju biti svesni da ih, po meni lično, brzina vodi do nesreće i da moraju da prilagode brzinu. Evo, dolazi zimsko vreme, uslovi se vrlo lako promene. Ja mojim vozačima inače savjetujem i oni koji dođu sa vozačkom dozvolom da se dobuče. Vozite polako. Bolje da vam sviraju zato što ste spori, nego zato što pokušate da vozite kao i drugi, pa grešite. I ne dokazujte se pred devojkama i drugarima, ali da? To sam i malo prekao. Meni se čini da većina u kolima strada kad ih ima nekoliko. To je neki put pokušaja dokazivanja i kako ste dobar vozač ili dobar momak, da kažem, i vodi vas u nesreću. I još jednom, za kraj, malo pre rekli ste da imate jedan citat. Da, za kraj jedna poruka mladim vozačima, a može se odnositi na sve vozače. To je Duško Radović koji je rekao, za vozače je rekao, kaže, mnogi više nikad ne bi vozili tako brzo, ali nažalost takvu priliku više neće imati. Vozači, razmislite o tome dobro pre nego što dodate gas. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vama. Ja ću samo dodati i ponoviti rečenicu mog sagovornika. Jedan je život, jednu šansu imate, iskoristite je i nemojte neprilagođenu brzinu i nemojte nigde žuriti, jer mnogo je lošije i teža stvar da nikada ne stignete tamo gde ste pošli. Toliko za ovo uključenje. Tako je. Bila je jednom ona poruka, ne brže od života, ali tako? Pa ta poruka je i dalje negde tu oko nas, mada očito je neki, ne čuju baš lepo na pravi način. Da. Hajde da sada malo se vratimo i na to zapravo šta se dešava u školama i da li ste uopšte generalno zadovoljni radom sa mladim vozačima? Da li biste možda imali neke sugestije na temu obuke vozača? Pa Agencija za bezbednost saobraćaja licencira kadrove za autoškole, dakle mi licenciramo predavače, mi licenciramo ispitivače, mi licenciramo instruktore. Ono što je negde danas problem, što mi te ljude pustimo u sistem, oni imaju obavezu jednom godišnje da dolaze kod nas na seminar, da pohađaju, da unapređuju znanja. Instruktori, predavači, ispitivači. Ali ono što je poseban problem jeste što mi nemamo kontrolu nad tim ljudima. Mi kao agencija ne možemo da odemo u autoškolu i da vidimo kako ti predavači drže predavanja, da li se drže odgovarajućih tema, kad drže odgovarajuće teme, na koji to način drže, da ih na neki način na licu mesta ocenjujemo i da vidimo kako oni prenose znanja. Mislim da je tu danas onako veliki problem. Generalno, mi smo poslednjih godina dosta uradili donošenjem novog zakona o bezbednosti saobraćaja 2009. godine. Mi smo vratili teorijsku obuku u autoškolama. Tako da danas imamo 40 časova teorijske obuke, pa posle toga imamo polaganje teorijskog dela, pa onda idemo na 40 časova praktične obuke, pa polaganje praktičnog dela. To ranije nismo imali. Važna stvar kad su mladi ljudi u pitanju jeste i probna vozačka dozvola koju smo od 2009. godine uveli. I čak smo produžili trajanje izmenama zakona od 2018. Koliko je sad? Bilo je godinu dana, tako? Bilo je godinu dana, sada ide do 21. godine ako položimo pre 18 godina, ako položi sa 18 i više godina, onda na dve godine se izdaje probna vozačka dozvola. I mnogo je važno.
Noću je značajno smanjen broj saobraćajnih nezgoda u kojima učestvuju mladi ljudi i negde i kad pogledamo evo, obe ove nezgode, vidi se neki, da na neki način isti način stradanja. Mm-hmm. Imamo mlade ljude, da. Veliki broj mladih ljudi u vozilu, imamo prelazak na suprotnu polovinu kolovoza, dakle gubitak stabilnosti i imamo nekorišćenje sigurnosnih pojaseva. Upotreba sigurnosnih pojaseva u Srbiji 85% na prednjim sedištima, 21% pozadi. Neprihvatljivo. Znači, i tu je najveći potencijal da za smanjenje stradanje upravo u tome. Mi bismo 100 ljudi... Nikako ne uspevamo da dovoljno ponovimo sve to, da nas zaista razumemo. Ja bih se vratila samo na ovo što ste rekli za probne dozvole i time da zaključimo, gospodine Radenkoviću. Dakle, ta situacija sa probnim dozvolama, kako je zaista zapravo, kako je stanje na terenu? Jer čini mi se da bi trebalo da sedi i vozač koji ima dugogodišnje iskustvo, tako, pet godina, u vožnji, 5 godina, tako je za vozača. Jel se to dešava zapravo dešava na terenu? Dešava se, kažem, mi razlog zbog čega je uveden taj institut problem vozačke dozvole, upravo činjenica da se mladi vozači u tim prvim godinama staža, kad su najugroženiji, na neki način zaštite, tako da nije slučajno, verovatno je bilo i roditelja, što je onako poražavajuće, koji su oponirali tu ideju da neko ko položi sa 17 godina, mora da vozi do 21. godine sa prvom vozačkom dozvolom. Isključivi razlog zašto smo uveli taj institut je zaštita njihove bezbednosti. A podaci za stradanje mladih vozača pokazuju da ta odluka ima uporište svakako. Tako da, što se toga tiče, kontroliše se i to. Naravno, veliki broj vozača vozi vozilo koje je veće snage motora od 80 kW, tako da uglavnom su to prekršaj i moram reći, kada je reč o mladim vozačima u globalu, ne samo sa onima koji voze probnu dozvolu, mm-hmm. oni su, neke naše analize pokazuju da su skloni ponašanjima koje mogu ugroziti njih. Ili to da iživljenost, neka, ili ti recimo, evo, prekršaj koje ove godine svakako u fokusu vožnje pod dejstvom psihoaktivnih supstanci, trećina vozača, ukupno broja isključenih vozača je starosti do 24 godine. Dakle, i što je još jedan dodatan problem je što četvrtina tih vozača koji čine taj prekršaj, čine i neki drugi prekršaj, u prvom redu voze bez vozačke dozvole ili pod dejstvom alkohola, što, eto, zaista ogroman je problem, kažem, tako da na svima nama je kao... Pred praznike da pošaljemo, dakle, i tu poruku, umna drum, što bi se reklo. Tako da hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu. Nadam se zapravo da nećemo ponovo pričati o ovakvim problemima, ali ćemo ponovo sesti da apelujemo i da upozorimo, naravno, sve vozače. Hvala vam još jednom. Hvala ponovo i da, apel za početak da poštujemo najpre sebe, onda i saputnike vezivanjem pojaseva, prilagođenom brzinom i uopšte svim ostalim saobraćajnim propisima. Hvala vam. A mladima od 16 do 30 godina, spadaš tu, da? Dobro, tu si. Da gariti. Država će uplatiti 100 evra u februaru mesecu, saopštio je predsednik Srbije Aleksandar Vučić na godišnjoj konferenciji za medije koja se sinoć održala uz hotel u Palati Srbija. Bilo je reči i o novčanom stimulansu majkama za rađanje drugog i trećeg deteta. Bilo je reči o rastu BDP-a, o povratku naših državljana u zemlju, o situaciji na Kosovu i Metohiji, o predstojećem referendumu i još o mnogim, mnogim temama. U sve ovo, Kurir vam donosi priču Šolakove kamikaze, gde se jasno vidi njegov mehanizam u koji su upali mnogi poznati, pa rekli bismo i uticajni ljudi poput Gorana Markovića, Dušana Teodorovića, Zorana Radovanovića, Dragoljuba Bakića i nekih drugih. Da, koji su nam dometi u 2022. a ako smo ovakav saldo imali u 2021. transparentno teškoj i napornoj godini, činjenica za ceo svet. Pitaćemo naše goste u studiju, su politički analitičar Dejan Vuk-Stanković, dobro jutro i hvala što ste došli. I profesor dr. Ilija Kajtez, dobro jutro i hvala vam što ste došli. Možda bi meni bar bilo najinteresantnije da krenemo od ove statistike. Preko 92.000 povratnika je došlo u našu zemlju. U jednom mesecu, ako se ne razumije. Pa za nešto više od godinu dana, takva je statistika. Kako vi vidite ove podatke? Pa kao pozitivan trend. Mislim da je taj trend višestruko pozitivan, jer on s jedne strane svedoči da je došlo do promene ukupnih uslova života u Srbiji. Pre svega u onom domenu koji je ljudima najznačajniji, jer je migracija najčešće bila ekonomsko-socijalne prirode. Dakle, očigledno je da su ljudi shvatili da se ovde može i pošteno raditi i pošteno zaraditi.
S druge strane, treba imati u vidu i, pošto je naša migracija u najvećoj meri u zapadnoj Evropi, da u poslednjih 10 godina, 12 godina recimo, Evropa prolazi kroz vrlo turbulentan krizni period. Dakle, imali ste prvo veliku ekonomsku krizu koja je inicirana u Americi, ali se prelila u Evropu i tamo je ostvarila značajne negativne socijalne i ekonomske učinke. Manje se prosto investiralo, lakše su se zatvarala radna mesta i Evropa više nije bila neko, ajde da kažem, zamišljeno mesto gde lako dolazite do blagostanja. Drugo, pojavila se onda nakon toga vrlo brzo imigrantska kriza koja je promenila odnos u društvu, koja je podigla neki nivo stereotipa prema strancima, otežala način kretanja i najzad došlo je do COVID krize koja je, pored zdravstvenih, svakako imala i ekonomske posledice. I dodajte tome, naravno, krizu unutar same Evropske unije koja je politička, koja nije bez uticaja nekog indirektnog i na uslove života tamo. Dakle, s jedne strane došlo je do poboljšanja uslova života u Srbiji, da. A s druge strane, taj trend kriza koji dotiče Evropu poslednjih 10 godina utiče i na to. Naravno, ima još uvek migracija ka Evropi, još uvek mi imamo ozbiljan izazov depopulacije i juče već kad ste citirali u uvodu obraćanje predsednika Vučića, videli ste da je među prvim temama, ako ne i prva tema, zapravo bile su mere populacijne politike, odnosno stimulacije politike rađanja kroz pomoć i subvencije koje država želi da da mladim bračnim parovima. Dakle, i to je jedan pozitivan pomak, recimo, u odnosu na nešto što se događalo pre desetak godina. Naravno, toga ne bi bilo da nemate zapravo ekonomske osnove za tako nešto. Da, kada pričamo o ekonomiji, tu je bilo reči i o povećanju plata, dakle o povećanju penzija i socijalne pomoći, jel tako, i direktno ulaganja stranih investicija u iznosu od preko 3 milijarde i 600 miliona evra. Ali kada već pričamo o tom stimulansu, konkretno majkama pa i očevima, zapravo porodicama, da, tako kažem, za drugo i treće dete, koliko to zaista može da doprinese Srbiji? To može u jednom delu da pomogne i pomaže. I to pre svega, dakle, ono što je rekao juče predsednik, pre svega, dakle, porodicama koji su siromašnije, dakle, taj neki srednji, niži sloj, odnosno ljudi koji žive na selima, odnosno u tim neurbanim sredinama, ali ključan moment koji utiče ne samo kod nas, nego inače i u svetu, što se tiče depopulacije, Evropa je tu, rekao bih, šampion, jeste u stvari urbanizacija, drugi način razmišljanja, drugi način života i ono što je ministar za brigu o porodici govorio jeste, dakle, promena svesti. Ljudi su postali previše okrenuti sebi, ne žele da svoj komoditet i svoj, rekao bih, svoju navike životne menjaju, dete traži mnogo odricanja, tako da materijalni momenti su verovatno na drugom i trećem mestu, a ova promena svesti, dakle, što je vrlo teško očekivati ili ne tek tako lako u nekom kratkom periodu, je ključno. Dakle, vi imate u istim situacijama ili porodice koje su materijalno slabije, ali imaju više dece od onih koji jako dobro materijalno stoje, ali prosto ne žele taj svoj način života. Odnosno, ovde se radi o vrednostima. Dakle, vrednosti zapadnoevropske su takve koje ne idu u prilog rađanju dece, više detnoj porodici i odricanju u bilo čemu. Jer, pazite, dakle, svi pokazatelji govore da se brakovi sklapaju sve kasnije, da broj razvoda raste, da je, dakle, odlučivanje za više dece izuzetno, rekao bih, smanjeno. Dakle, to je ono što se zove svest. I ministar navodi primer Francuske, gde imamo 1,8, zahvaljujući
dakle, vrlo velikoj populaciji muslimana. Dakle, u toj istoj Francuskoj gde Francuzi ne rađaju, odnosno Francuskinje ne rađaju decu, tu ona žene muslimanke, dakle, zbog svesti i drugačijih vrednosti, rađaju troje, četvoro, petoro dece. Pričemu Francuska ima jako stimulativnu populacijnu politiku. Dakle, to ali ipak je onda problem ta svest. Gde su te naše onda mere naše stimulacije u odnosu na Evropu? Pa ne, Evropa u materijalnom smislu daje više. Aha. Mislim, prosto oni su bogati i ali evo ni da to ne daje efekte kakvi se očekuju. Savremeni način života ima tu nečega. I mislim, što smo malo čas konstatovali. Mislim, savremeni način života je takav da vi mnogo radite i mnogo je odricanja pre svega na nivou borbe za sobstveno mesto na tržištu. Mm-hmm. Vi morate se usavršavati, nemate više stabilnih poslova, pazite, za projekciju porodice vam treba jedan stabilan posao koji vam omogućuje i neku uzlaznu liniju. Jer ako vas je više u jednom domu, treba vam i više. Vi danas, pošto je tržište stihijski uređeno, potpuno je autoregulacija dozvoljena, vi danas možete imati velike skokove. Mm-hmm. Zato danas i imate velike socijalne razlike. Da. Možete da izgubite posao lako. Pričat ćemo o populacionoj politici i u nastavku redakcije, ali bih voljela se dotaknemo još nekih tema o kojima je juče bilo reči. Ono što će se dešavati u narednom periodu jeste i referendum, a to onda povlači i pitanje šta se dešava na prostoru Kosova i Metohije, budući da Kurti tamo diže tenzije po tom pitanju. Da se mi razumemo, referendum, ovaj koji je zakazan za prvu polovinu januara je referendum koji se odnosi na promenu određenih seta pravosudnih zakona i njihovo uključivanje u Ustav. Dakle, to nema veze sa preambulom, niti ima veze sa državnom orijentacijom kada je reč o Kosovu. Mm-hmm. Državna orijentacija po pitanju Kosova biće verovatno jedna od važnih tema predstojeće kampanje, da će stranke predočavati svoje programe, ali koliko sam ja prateći izjašnjavanja političkih aktera o tome, dakle, lidera partija, bilo onih koji su u institucijama i koji predstavljaju vlast, bilo onih koji su u institucijama, doduše njih je jako malo, koji predstavljaju opoziciju, bilo ove opozicije koje van institucionalno uspeo da čujem, tu nema nekih značajnih promjena kada je reč o pitanju statusa Kosova. Partije se zanemarivo malo podrškom u biračkom telu su za neku promjenu, dakle, za prihvatanje nezavisnosti. To ali zanimljivo je da opozicijone partije zapravo taj referendum i gledaju i posmatruju kao neko političko pitanje između ostalog i zbog uvek, toga da se razumemo, što savjetuju da se referendum glasa za... Pazite, referendum je uvek političko pitanje. Međutim, ovde sad ima jedna druga stvar koja je isplivala iz toga. Tu se politika kod značajnog dela opozicijone partije, ne mogu kažem kod svih, neki imaju svoje prosto razloge koji su pravne prirode i političke prilike na nekoj principijalnije ravni. Ali tu se pojavlja jedan drugi moment na koji treba skrenuti pažnju ljudima kada razmišljaju o politici, a to je da imate gomilu partija koje su deklarativno proevropske. Ovaj referendum je motivisan s ciljem da se vi približite Evropskoj uniji, tačnije da ispunite preporuke iz akcionog poglavlja 23. Proevropske partije trebalo bi da stanu uz taj referendum, odnosno da podrže te promjene, bez obzira da li su aktivno učestvovali u tome, zato što je iz Brisela stiglo ohrabrenje da ako se promene ovi pravosudni zakoni, onda ćemo to teško poglavlje 23-24 koje se tiče pravosuđa, odnosno implementacije vrednosti i praksi i vladavine prava, kako je važno u Evropskoj uniji, mi savladati. Dakle, ako ste za Evropu, bit ćete za uspeh referenduma. Ako ste za neke druge vrednosti, za neke druge integracije ili za neku samostalnu politiku koja odmerava da stvari mimo tih integracijskih procesa i veruje u neku posebnost našeg državnog interesa, onda ćete biti protiv. Ali kažem vam, pomalo te opozicione partije se drže kontraške logike. Dakle, eto, vlast je predložila, pa ajde im dokažemo da nemaju većinu u parlamentu, ne većinu u biračkom telu, a neko oni pretrpe i poraz pred izborima, a to što je to važno državno ili važno evropsko pitanje, pa to nije bitno. Važno je da se oni okliznu. Klizav je taj teren po pitanju referenduma, ima puno kritika, velika je žurba oko tog poglavlja, pa ste to poglavlje otvoreno, znate koliko dugo, više od 10 godina mi pričamo od one neuspešne reforme još u vreme Cvetkovićeve vlade pravosuđa. Dakle, mi imamo više od 10 godina to pitanje 23-24
u procesu evropskih integracija, promenjena čita metodologija u procesu evropskih integracija, mi to pitanje nismo zatvorili. I sad kada je neko smogao snage da predloži jedan ne tako loš predlog, sad se pojavljuju ti koji su kao za Evropu, koji su protiv referenduma, samo iz sitno političkih razloga da bi vlast imala loš start na... Nema tu principijalnosti na predstavljećim izborima. Da, nekako predizborna kampanja, čini mi se u Srbiji nikada i ne prestaje, to je uvek nekako na snazi. Postoji li onda sa svim ovim u vezi i nekako očekivan i neočekivan rezultat ovog referenduma? Visi li to negde u vazduhu? Rezultat će biti vrlo neizvestan. Znate šta, postoje opravdani razlozi. Prvo, dosta ljudi u Srbiji kad čuju da nešto dolazi iz Brisela imaju gard protiv. Da. Onda problemi koje ima Poljska, upravo po tom. Pa Nemačka koja je praktično ispod žita ili onako rečeno tiho odbacila. Dakle, imate, to je jedno. Drugo, imate jedan značajan deo ljudi koji se plaši da će taj referendum, kad se na neki način taj prag skine, sutra neka nova garnitura koja ne mora biti previše srpska ili patriotska, postaviti pitanje Kosova po istom modelu, gde onda se može desiti da izađe, figurativno rečeno, beskrajno mali broj ljudi, dovoljno je da većina bude za i da se ta ukine preambula. Dakle, mi istorijski imamo mnogo presedana, imamo mnogo opravdanih strahova. Tako da dešava se, uz ovo što je uvaženi kolega rekao, ta opozicija koja je, da vlast kaže da će sutra biti jutro, oni bi rekli ne, neće biti jutro, znači to su te sitne politike. Biće nešto što dolazi posle nečega. Znači ima, tako da je sada, na neki način je vrlo problematično. Zatim, ako gledamo istoriju političkih teorija od Monteskijea, tri grane vlasti trebaju da kontrolišu jedna drugu. Izvršna, zakonodavna, sudska. Ovde ja nisam ubeđen da sudije ne dobijaju u sopstvenim rukama da biraju same sebe i sami sebi da su sudije. Recimo, neko kaže, pa zašto da sudove bira politika? Ali čekajte, zaboravili smo ključnu stvar, da onaj ko vlada dobija mandat od naroda koji je jedini suveren. To su klasične političke teorije. Ovde se dešava da sudije, recimo da ne bude tako, ali ljudi koji razmišljaju na tu temu mogu da kažu sudije biraju sebe, oni su sebi kapa, i oni su za sebe grana vlasti koja je apsolutno može biti neodgovorna. I opet dolazimo na tu na taj evropski put. Moramo da završavamo, da. U svakom slučaju, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu za evo ovu kratku analizu svega onoga što je rečeno na jučerašnjoj konferenciji. Ali referendum je 16. januara i nastavno je da ćemo tek o tome razgovarati. O tome ćemo tek pričati u januaru i evo, od 1. januara su najavljene sve ove nove mere, pa ćemo i videti šta će se na kraju realizovati. Hvala vam mnogo. Da li je moguće da oboleli od korone koji nisu primili ni jednu dozu vakcine budu obavezni da sami plate svoje eventualno lečenje? Usvojeno povećanje pomoći za drugo i treće dete. Jučerašnji incident u avionu koji je prinudno sleteo u Beograd naveo nas i na pitanje šta se sve dešava na letovima, a šta od toga ugrožava let. Pa kao što smo rekli i jutros na otvaranju jutarnjeg programa, država je obezbedila vakcine koje štite sve od težeg oblika bolesti i lečenja na intenzivnoj nezi, gde su inače najveći troškovi. Ipak, kako je doktor Ivo Udovičić rekao, ljudi neće vakcinu koja je praktično besplatna, ali hoće lečenje koje neko kad tad mora da plati. Neko mora da plati zdravstvene radnike, nemedicinsko osoblje, logističku podršku, skupu opremu i lekove, hranu i sve ostalo što ide uz to. Da li bi ovo moglo da znači da će nevakcinisani morati sami da plaćaju eventualno lečenje od korone?
E pa o tome pričamo u narednim minutima. Naši gosti ovoga jutra su profesor dr. Vladimir Jakovljević, dekan Medicinskog fakulteta u Kragujevcu. Dobro jutro i hvala vam što ste došli. Dobro jutro, bolje vas našli. I sa nama u studiju je Ivo Strujić, advokat. Dobro jutro i hvala i vama što ste došli. Ajde možda da krenemo od tog pravnog aspekta, pošto čini mi se da ovako medicinski smo i u najeri već dali te neke osnovne informacije. Šta bi značila ta odluka da nevakcinisani plaćaju svoje lečenje kada je, na primjer, evo reč o intenzivnoj nezi, kao što je reč o najeri? Znate kako, upravo je to jako važno pitanje. Obzirom da se nikada u istoriji čovečanstva nije dogodilo da zdravi ljudi moraju dokazuju da su zdravi, da bi mogli da učestvuju u redovnom životu. To se sada baš dešava, nažalost, što smatram lično da je i ogroman broj ljudi smatra i pravnika i kolega da je protivustavno, protivpravno, jer ne možete vi vršiti takvu segregaciju među ljudima, diskriminaciju na svim nivoima, da pod pretpostavkom da su svi ljudi bolesni i koji moraju dokazati da su zdravi da bi mogli da učestvuju u životu. Kao što u pravu... A da su vakcinisani, ovo što imamo sa COVID certifikatima, da uz jednostavno tu potvrdu o vakcinaciji možete da radite. To je upravo isto to pitanje. Kao što u pravu postoji jedan zlatni standard, ako ga tako nazovemo, da prezumpcija nevinosti, pretpostavka da su svi ljudi nevini dok se ne dokaže njihova krivica, tako i ovde mora biti prosto pretpostavka da su ljudi zdravi dok se eventualno ne utvrdi da je neko lice bolesno koje može ugroziti druga lica i tek onda u tim nekim okolnostima može se neka ograničenja sprovesti. Ovde se jako važno mora pomenuti Ustav Republike Srbije koji garantuje osnovna ljudska prava, je Ustavom zajamčen i bojim se da se ovakvim postupanjem i ovakvim merama, u velikim merama krši. I to nije samo Ustav, to su međunarodne konvencije, to su zakone Republike Srbije koje su, bojim se, suspendovani ovakvim merama, ali znate kako, nažalost, nije važno šta piše u zakonu i Ustavu, važno je onaj koji ih tumači i koji ih provodi. Bojim se da je država u tim segmentima zatajila i zato je bitno da se jedan širi dijalog otvori, da se lekari prvo, kao struka, svim lekarima dozvoli jedan konsenzus, jedan dijalog kako bi mogli da se suprotstavljaju mišljenja. Ali postoji onaj zakon o zaraznim bolestima i imamo i situaciju, evo da se sada nekako vratimo na decu, pošto to bilo najzastupljenije u prethodnom periodu, i tu situaciju sa MMR vakcinom gde je takođe potrebna dozvola, odnosno potvrda da bi deca mogla da idu kolektiv i tako dalje. I to je definisano, ako se ne varam, tim zakonom, ili COVID zarazna bolest, je se isto tako tumačio? Jeste, tim zakonom. Taj zakon sam po sebi je takođe sporan. Razne udruženja su podnosili inicijativu Ustavnom sudu za ocenu ustavnosti, jer je tim zakonom propisano da deca, čak što se tiče osnovnog obrazovanja, ne mogu pohađati školu koja je ustavno zagarantovana, je li kao obavezna, ne mogu pohađati ukoliko nisu obavezno vakcinisane. Dakle, to je jako sporan član zakona. Naravno, Ustavni sud je odbio čak i da razmatra to pitanje, nego je odbacio inicijativu, što je jako sporno. I govori u prilog činjenice da Ustavni sud kao institucija, kao sud koji mora da bude objektivan i nezavistan, ne funkcioniše već dugi niz godina. I to su jako sporna pitanja. Kad ste govorili, sada pomenuli decu i to pitanje vakcinacije dece kao obavezno, obavezna vakcinacija je jako sporna jer se zataškava činjenica da postoje ogroman broj roditelja, odnosno dece koje su oštećene od vakcina, a to pravo im se ne priznaje, odnosno nigde se ne pruža mogućnost da ti ljudi mogu da dokažu to svoje pravo. E, dobra, ajde, onda sad kad smo sve ovo rekli, ipak moramo da uključimo i medicinsku struku u sve ovo. Ako imamo to da COVID jeste zarazna bolest, da li onda zaraženi čovek ugrožava drugog čoveka životno? Da li imamo tu situaciju pa da to i kroz zakon može tako da se tumači? Pa i tako, de facto, onaj ko je zaražen može da zarazi drugog. Sad da ga ugrožava, to je pitanje kako će reagovati na tu zarazu. Ovo je vrlo kompleksna priča koja zahteva, pored pravnika, lekara i nekog iz oblasti finansija, ko se bavi ovakvim modelom finansiranja zdravstvenog sistema kao što je kod nas, koji se zasniva na nekom načelu solidarnosti, to je da praktično zdravi finansiraju bolesne, jer uvek je manji procenat bolesnih nego ovih koji su zdravi i koji uplaćuju redovno u fond zdravstvenog osiguranja. Tako da, ja potpuno, kako bih rekao, razumem vizuru kolege Udovičića, znam ga lično, jedan vrhunski doktor i odlično vodi tu bolnicu na Karaburmi sada. Ovo nije prvi put da on priča o upravo. Znači, čemu se radi? Mogu da zanesim, on je iz anesteziološke struke, znači on je svakodnevno i pre nego što je došao do ove situacije u
kontaktu sa, kako bih rekao, najtežim pacijentima bio ceo život. Drugo, oni su, tu uvijek treba poći od vizure tih lekara koji su 2,5 godine u ratnom stanju, razumijete, i rade u uslovima koji su, zaista rade pod velikim pritiskom, zato što primaju veliki broj vrlo teških pacijenta i kao i meni, nije mi jasna logika ljudi što se tiče medicinskog, pričam za medicinu, da ukoliko imate 5 vakcina na raspolaganju u zemlji Srbije, znači nigde, kako bih rekao, bolja ponuda nije bila, pa čak i rekla ova, kako je što je Hrvatica, ova blogirka čuvena, je rekla, švedski 100 vakcina je bio ovdje, jel? Vedrana Rudan, jesne, to je rekla, dobro, ona je to volala malo od njih ovdje jedno mnjenje da zezat zbog toga, ali generalno, imali smo daisti jednu nevjerojatno brzu i odgovornu reakciju na prvom mjestu predsjednika država i kompletne vlade da se obezbede svim i oni uslovi u smislu kupovine respiratora, dezinfekcijnih sredstava, maske i tako dalje. Znači, svih mera prevencije. A i samog čina vakcinacije. Znači, a jednostavno, kod nas se dešava nešto, mislim da mi kao... Mislite li da bi onda ova vakcina protiv COVID-a trebalo da bude svrstana među sve ove vakcine koje su obavezne? Vidite, ako, to je delikatno pitanje. S obzirom da to nije, kako da vam kažem, nije, opet i to je par excellence i pravno pitanje. S druge strane, COVID nije zvanično, bez obzira to što je ova pandemija i ovaj virus se ponaša vrlo čudno. COVID se ne svrstava u one bolesti koje podlažu obavezu vakcinaciji, tako je to vrlo osjetljivo pitanje. To nisam siguran da bi prošlo neku regularnu pravnu proceduru. To zbog toga što je nova bolest ili iz nekog druga? U smislu nova bolest je drugačije se ponaša, razumete? Znači, vi imate masu nekih drugih bolesti koje, znači, vrlo je težak put da se uđe u taj, kako bih rekao, u tu vrstu obaveze vakcinacije, onda bi u tom slučaju sve vakcine koje se upotrebljavaju morale da prođu regularne studije koje traju godinama, razumete? Znači, jer sve ove vakcine koje su na listi obaveznih vakcina, koje su, by the way, po meni, pogotovo u poslednje vreme, mnogo i ozbiljnije, da kažem, nego što su ove vakcine, one su prošle jednu dugogodišnju studiju i ako to prođe i ako ljudi iz struke procene da je to, govorim isključivo na epidemiologiju, ukoliko procene da je to stvar koja može da ugrozi globalno zdravlje, onda bi to moglo da dođe u obzir, razumete. Iako, kad govorimo s nekim uobičajenim medicinskim tačke gledište, taj virus, ne u ovoj modifikaciji koju smo mi imali prilike da iskusimo u ove posljednje 2 godine, nije nešto što bi trebalo, ne bi trebalo da predstavlja takvu opasnost za zdravlje stanovništva. E sad, potpuno razumijem ovu reakciju ljudi koji su na prvoj liniji fronta. Zato što mi ovdje vodimo neke akademske rasprave, neke, da kažem, sociološke rasprave i tako dalje, a oni svakodnevno oblače skafander i bore se što protiv ovih zove te bolesti, koja zna da bude vrlo opasna, i suočavaju se sa jednom, po meni, nelogičnom tvrdoglavošću ljudi da neće se vakcinišu. Jer ako se uzme sve neke, da kažem, neke istraživanja koje su rađene u nekom prethodnom vremenskom intervalu unazad 6 mjeseci, znači od juna meseca ove godine pa dalje, ukazuju da je procenat nevakcinisanih, u odnosu na procenat vakcinisanih u intenzivnim negama širom Srbije je drastično veći. Ali ovo što je rekao dr. Udovičić nije ništa novo. Neke zemlje u Evropi su uvele to i... Vidite, to sve zavisi od modela, jesu uvele, zato što... Kako se to kod njih pokazalo? Pa, vidite ovako, te zemlje u Evropi koje su to uvele, one medicinu gledaju kao biznis, a mi smo malo drugačije koncipirano. Da, i to naše zdravstveno osiguranje drugačije funkcioniše. Zbog toga kako gledaju na medicinu kao biznis, zbog toga su i pali na javnom zdravstvenom ispitu koji se desio početkom marta prošle godine. Znači, zapadna Evropa je pala na ispitu definitivno. Pala na ispitu što se tiče vakcina. Jednu samo stvar da vam kažem, znači, i tu pokazuju jednu svoju karakteristiku koja za mene uopšte nije neočekivana s obzirom na to da ko čini tu grupaciju, vrlo interesantnu grupaciju zemalja. A da li onda visok procenat vakcinisanih u tim zemljama upravo zbog toga što su uveli takav sistem? Oni su javno zdravstvo, kako bih rekao, propagandu su napravili tu priču i mogući, ne, nisam siguran da je javno zdravstveni sistem odgovoran zato što su oni nemaju praktično javno zdravstveni sistem, zato što da su napravili vakcine, oni su napravili propagandu zbog, opet ja mislim, čisto komercijalnih razloga, napravili su to na apsurdnu stvar.
Znači, u celoj toj priči naj, kako bih rekao, što je pomenuo gospodin advokat, jeste segregacija, znači, po pitanju vakcina. Oni imaju svoju vakcinu, a to je AstraZeneca. Znači, AstraZeneca, odnosno oksfordska vakcina. A primenjuju Pfizer. I jedino u zapadnu Evropu, i to je jedan deo zapadne Evrope, ne možete da uđete sa ruskom vakcinom. U Ameriku možete da uđete. U Ameriku možete da uđete, a u zapadnu Evropu ne možete. Šta to govori? Znači, oni koji su imali najčudnije ponašanje u ovoj epidemiji, najgore su i prošli. Ako se epidemija posmatra kao geopolitičko pitanje, onda se ta cena negde na kraju i plati. Oni su najgore prošli na početku, a i sad kad su izvakcinisali sve. Znači, vidjet ćemo šta će bude kod nas s ovim narednim talasom i tako gledaj. Ali to uvek neka, da kažem, prirodna, da ne kažem, božja ravnoteža postoji, tako da je sve to... Da, ajde da onda vidimo ako imate podatke ili ako imate saznanja, kakva je to situacija u drugim evropskim državama, ali možda i u čitavom svetu. Čini mi se da je Australija negde najrigoroznija kada je pitanje svih ovih mera bilo u prethodnom periodu. Pa koliko je to pravno sve bilo opravdano i da li su zaista imali nekakvo pokriće za sve te mere koje su donosili? Da, to ste lepo naveli. Dakle, Australija se ističe kao država koja je najrigoroznija u tim merama i vidimo da se tu, dakle, dešavaju ogromni problemi društveni, dešavale se do velikih nemira, protesta i tako dalje. Vidimo da je čak i jedan Novak Đoković ne može tek tako da ode da igra na Australiju. Stvarno je baš onako rana, trenutno. Ali znate šta, dakle, svako biće mora da bude slobodno da odluči da li će na njime da se podvrgne nekom medicinskom, ajde da kažemo, meri ili ne. Čak se može reći i medicinskom eksperimentu, ali sad da ne diskutujemo o tome. Tako da, svi ti pravna uporišta, dakle, u tim merama, dakle, ostalih država su jako sporna, zato se dešavaju, dakle, ovi protesti, zato što se ljudima onemogućava, dakle, normalan život ukoliko ne budu podvrgnuti toj medicinskoj meri, iako je svim ustavima i zakonima i međunarodnim konvencijama propisano da svako ima pravo da odluči da li će se vakcinisati u ovom slučaju, dakle, ili ne, i da li ćete bilo koju medicinsku meru na sebi primijeniti. Tako da, to je jako sporno. Slažem se sa profesorom, dakle, jednu stvar, a to je da ove države, tu možemo komparativnu analizu da sprovedemo. Dakle, one države koje imaju najveći procenat vakcinisanosti su u jako nezavidnom položaju, dakle, po pitanju tih obolelih. Tako da, u principu, ne možemo nikako sa sigurnošću utvrditi da će povećanje, dakle, stope vakcinacije da doprinese da se smanji to. Tako da, u principu, ne sme se, dakle, vršiti prisila. Ovde govorimo, dakle, o tome da je vakcinacija neobavezna, da je dobro. Indirektno, to apsolutno nije tačno, dakle, indirektno je i tekako prisilna, jer ne možete, dakle, prisustvovati predavanjima na fakultetu, ne možete obavljati posao svoj, ne možete bukvalno živjeti ukoliko niste vakcinisani. I to je jedna izuzetno ozbiljna stvar, opasna, koja treba i širi konsenzus i šira rasprava. Sad ja isto kada razmišljam o ovo i kada bismo se uporedili sa nekim, čiji primjer bi možda mogli da primenimo, ili smo možda mi ti koji treba da dajemo drugima primjer? Pa, znate kako, tu vam je domino efekat. Ako vidimo, dakle, kakvi se otpori u društvu javljaju, dakle, u svim tim državama, čak i u Austriji, koje su bili, dakle, isto je jake mere uvela i tu su bili veliki nemiri i tako dalje, mislim da trebamo prvo da se vratimo na osnovne principe nauke. A osnovne principe nauke su preispitivanje činjenica, a ne nametanje bilo čega. Ovde nemamo preispitivanje činjenica, bojim se, dakle, da je ovde ogroman broj lekara, ljudi skrajno sa strane, ne dozvoljava im se, dakle, govorimo o profesorima fakulteta, medicinskog i tako dalje, ne dozvoljavam im se, dakle, da iznesu svoj stav i da nekako učestvuju u toj naučnoj raspravi, već se samo taj jedan narativ koji je zvaničan, dakle, plasira u prvi plan i na taj način se dovodi, na kraju krajeva dovodi se i ljudi sami kroz javne medije, dovode se u zabludu. Zato što vi kad plasirate samo jednu priču bez neke druge priče, onda ljudi, dakle, veruju, nažalost, u to što slušaju i onda mogu da ugroze svoje zdravlje i svoj život. Tako da i kad se donosi odluka, morate da je donesete na osnovu objektivnih činjenica. A bojim se da ih ovde nemamo. I zato je to jako ozbiljno. Da kažem što jeste, ja bih složio. Ja mislim da je čak data prevelika sloboda u tumačenju vrlo konkretnih egzaktnih činjenica za medicinsku nauku. Jer mi treba da se baziramo na egzaktnične, medicina je vrlo egzaktna nauka. Ja se izvinjam uz dužno poštovanje, pravo je relativna nauka. Znate, to što vi kažete, tačno, ljudska prava, sloboda i tako dalje, koje, da kažem, nisu baš u folkloru istočne hemisfere. Da, jeste, u ovom slučaju postoji ta sloboda. Postoji, pazite, Kina je praktično u totalnom lockdownu posljednje dve godine. U totalnom lockdownu. Imaju broj zaraženih koji je, i niko ne pominje nikakve prava i slobode. Niko, jer oni imaju psihologiju da smatraju da je to potpuno normalno. Razumete?
za upravo taj stepen, to je to tumačenje demokratije i ljudskih prava je dovelo ceo zapadni svet u ovu situaciju da se bune sada protiv nečega što donosi država i verovatno je nekog indirektnog, bez obzira koliko se oni klali u to, nekog indirektnog nepoverenja u državu. Tako da mislim da kod nas konkretno, svi su pričali vrlo, po meni je trebalo uraditi drugačiji pristup, a to je da se skupe svi koji su neistomišljenici u samom početku. Zašto? I da sučele mišljenja, da se sudare, što ja kažem sportskim rečima, da se pobiju ako treba u slučajnici i da onda da se zatvore stručnjaci iz te struke. Na prvom mestu epidemiolozi, infektolozi, preventiva, razumete, i ljudi koji se bavaju tim, mikrobiolozi, da se sučele i da kažu, slušaj, to je, ovo je pro et kontra, bazirano na prethodnim iskustvima, jer u martu mesecu 2020 niste mogli da imate nekakvu predstavu o tome, sad možemo da imamo neku predstavu o čemu se čuva, da se tu skupe i da se sad apsolutno jedinstvenom pričom izađe u javnosti, da se kaže to je zvaničan stav. Mm-hmm. I onda da sad pojavljuju raznorazni, ja nemam ništa protiv, svako ima pravo na svoje mišljenje. Svako ima pravo na svoje mišljenje i treba da kaže svoje mišljenje. Međutim, mi time, jedan od drugih razloga zbog čega imamo, po meni, niži stepen vakcinacije nego što bi trebalo da imamo, jeste u tome što razne ljudi pričaju razne stvari na raznim televizijama. I onda, naravno, narod koji nema dovoljno spoznaju, a ide linija manjeg otpora. To vam je isto kao kad imate dva različita doktora, će uvijek dati, koji imaju različitu strategiju, uvijek će dati različito mišljenje. Budite sigurni, u vrlo visokom procentu hirurgi, internista u istoj bolesti razmišljaju različito. Jer drugačije je koncipiran terapijski pristup. Prema tome, ovaj će kaže operiši se, ovaj kaže nemoj se operiši, nego leči lekovima. E sad, onda pacijent kad ima izbor, uvek ide linija manjeg otpora, u stvari ono što je manje invazivno za njega. Znači uvek kada, pa ja prvi pozivam od sebe. Ali šta kažete pacijentima, odnosno evo svim građanima koji imaju, a sigurno sam veliki broj takvih u glavi, to pitanje, pa kako su sada ove države koje imaju veći procenat vakcinisanih i dalje u problemu? Evo videli smo Izrael negde na početku čitave ove priče o vakcinaciji, u ogromnom broju su vakcinisani ljudi, pa i dalje se bore sa pandemijom. Znači, pandemija ima neki svoj tok. Znate, evo, imate novu priču za virus gripa. Pa, mi smo zaboravili da imamo ovakvu istu priču sa gripom konstantno, znači kroz decenije. Yes. I da postoji sezonska vakcina koja naravno nije tako popularna kao ove vakcine sada, da ljudi umiru od gripa, da ljudi generalno umiru od virusnih pneumonija, ali to se nije desilo u ovakvom stepenu i ne, što bi se rekao, worldwide, znači ne svude u svetu, u jednom momentu. Mm-hmm. To je jednostavno, ovdje ovaj virus je ono što sam ja jedan put rekao u nekoj emisiji, najpopularniji, definitivno najpopularniji virus koji ikad postojao u svetu. Ako smo nečemu znači, pričali o njemu. A pandemija ima svoj tok. Kao, ja te kako ono što je pričao za grip, ako ga lečite traje 7 dana, ako ga ne lečite traje nedelju dana. Znači, ima svoj tok, uticali vi na ovaj ili ovaj način na nju. Naše je da uradimo šta je do nas. Ovo je biološki rat, mi protiv virusa. U tom biološkom ratu treba da preživimo. Znači, rat ima svoj tok, kao i svaki rat, i to ne zavisi od nas. A vakcine na neki način svakako usporavaju. Vakcina štiti i štiti ono što je definitivno, što će sigurno pokazati vrlo brze publikacije, kako kod nas, tako u svetu, da sigurno štiti od težih oblika bolesti. E sad, onda možete kažete, ok, vi preuzimate rizik, ono što mogu da vam kažem je da ona štiti od težih oblika bolesti i da u vrlo visokom procentu štiti od zaražavanja. Ukoliko hoćete da iskusite crvenu zonu i suhovim slučajem i intenzivu negu, svako ima pravo da izabere svoj put. I evo samo za kraj da zaključimo sa vama, volio bih da se vratim na ovu priču o COVID propusnicama, budući da na svakoj sednici kriznog štaba stoji ta mera na stolu, da može da bude i 24 sata. Koje je vaše mišljenje o tom? Mislim da krizni štab, kad bi procenio da može to da uvede tako lako, da to u skladu sa bilo kakvim normama zakonskim, da bi on već uveliko to uveo. Međutim, oni su jako svesni činjenice da bi to rodilo jedno jako, posebno pred izbore, ako govorimo, da se bliže izbori. Sve se ovdje posmatra kroz jednu prizmu politike, nažalost, i ja bih samo to i za kraj naveo da ne bi bilo ništa toliko sporno da nismo svi svesni te činjenice i svedoci da je politika ušla u sve pore društva. Kako u medicinu, zašto ljudi nemaju poverenja, s pravom, valjda to poverenje se zaslužuje, tako isto i pravosuđe ništa nije bolje. Tako da u tom smislu mislim da lockdown 24 sata bi... COVID propusnice 24 sata. Pa da, odnosno, da, to je, da. To je apsolutno, ne postoji uporište, bilo gde.
U nekim državama, eto, videli smo da je moguće, pa je bilo tih. Ja bih samo tu naglasio da trebamo se ugledati na svetle primere, dakle, slobode, a ne loše primere. A koji su to primere sada trenutno u svetu, je li ih ima, pošto ova pandemija čini mi se sve na neki način zatvorila? Uvek imate te neke prostore gde je sloboda više, recimo, a ja govorim, ako govorimo u Americi, dakle, da je taj oblast Majamija i oni nikakve mere nemaju, dakle, i tako dalje. Ali moramo se uvek boriti. Moramo, dakle, prvo konsenzus, odnosno jedan dijalog da se sprovede, to je jako važno, suštinski važno, da bi postojalo iole poverenja u bilo kakvu struku i nauku. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu za evo ovakvu debatu ovde kod nas u redakciji. Debate je kako ja sam planirao od sledećeg seansa, zavisi kako je epidemiologija dozvoljena, jer ovo su vrlo interesantne pitanja, a sticam nesrećnih okolosti za mene, ja sam u poslednje vreme više družim sa pravnicima nego sa doktorima, zbog toga što sam... Pa nemojte tako, razmenjujete iskustva, nije to toliko... Šalim se, ja sam malo volim da se šalim. Da uvedemo vrlo verovatno neke debate studenta medicinskog, mi se mnogo dodirujemo sa pravom. I sve češće, i sve više. Svi želimo da znamo uopšte koja su na prava. A nemamo formalnu priču. Pa imate mnogo stvari, to gospodin advokat Strujević zna, da ima mnogo stvari gde doktori, praktično sve što prepisujete, to je sudsko-medicinski dokument. Svaki papir koji napišete, i mi nismo svesni, znači studenti, znači budući lekari nisu svesni kakve sve posledice mogu da imaju ukoliko nešto pogreše. Prema tome, tu su debate po raznim pitanjima, vrlo interesante, mislim da ćemo mi to sa našim pravnim fakultetom od proleća, ukoliko dozvolimo da sučelimo malo mišljenja i studenta. Tamo da pričamo i o tome. I onda budu i spremni sagovornici za ova televizijska gostovanja. Hvala vam najlepše za izdvojeno vremeno. A ja se nadam da ćemo zapravo 2022. godine, u onoj drugoj polovini te godine, zapravo o koroni pričati o nekom prošlom vremenu. Ajde da se nadamo, da. To smo rekli, tako je, da. Vraćamo se na priču sa naslovne strane i podsjećamo da u avionu jedne privatne aviokompanije koji je iz Danske letao u Tuzlu, desio se skandal kada je zbog magle u Tuzli morao da sleti na aerodrom u Beogradu. Skandal, naime, na snimku koji je stigao u posjet kuriru vidi se kako je muškarac star 58 godina, kasnije se ispostavilo državljanin Danske, a poreklom iz Bosne i Hercegovine, vidno besan pljuvao, vređao, psovao majku srpsku prisutnim putnicima u pokušaju da se domogne kabine pilota. Obezbeđenje ga je jedva obuzdalo, a on je na sve ove gadosti glasno pretio da će radije srušiti avion nego da sleti u Srbiju. Po sletanju na aerodrom Nikola Tesla uhapšen je i saslušan. Dobro, to je dakle jedna vrlo potresna situacija. Naš gost ovoga jutra povodom ovog slučaja je Darko Bradović iz instituta... Centra za stratešku analizu, izvinite. Eto, tamo na vreme, dobro. Kako mi uvek kažemo, institute, da? Da, dobro. Evo sad ćemo probati da zapamtimo. Na vreme ispravo. Dobro jutro, Darko. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Darko Bradović, svi ga znamo. Jeste, ne treba ga predstaviti. Tako je. Darko, ova situacija, ukratko ovako prepričana, ima tu mnogo detalja koje nismo izgovorili s razlogom. Kako ste videli sve ovo? Pročitali ste, verujem, videli ste i snimak na našem sajtu. Šta se to zapravo desilo u avionu? Pa mislim da je ovaj gospodin rekorder po intenzitetu incidenta koji je napravljen u aviosaobraćaju, jer su svi dosadašnji incidenti ovakvog tipa bili zbog nošenja maske i sličnih procedura. Međutim, ovo meni deluje kao jedan unutrašnji nemir i ozbiljan motiv i čak nadam se da su i naše službe obradile kompletnu ličnost ovog čoveka, naročito biografiju, jer neko da tako poludi zato što će avion sleteti na bezbedan aerodrom i onda zapravo stekao sam donekle utisak u prvim trenucima dok nisu izašle nove informacije da se možda radi o nekom čoveku koji ima sumnjivu ratnu prošlost iz nekog perioda. Tako je i da zapravo se plašio da će biti identifikovan, odnosno procesuiran. Ali jeste to, jer jedino to može da bude razlog ovakve reakcije, mada naravno ne može, ne opravdava ni to, ali jedino sumnjiva prošlost u onom ratu u Jugoslaviji može da razumemo da je ovako reagovao. Takav neki osjećaj mi se javlja. S druge strane, mi znamo da Srbija nema tajnih poternica ni prema kome iz okruženja.
Tako da ovo više deluje kao i frustracija, odnosno radikalizovani pojedinac koji je zapravo zadojen sadržajima i mržnjom koju usvaja. Moguće je da je tu bilo i upotrebe nekakvog alkohola, mi vidimo da taj glas praska. Znači sve je moguće, ali opet kažem, ovakve situacije sad zavisi kako će tolerisati i sama aviokompanija, jer postoje liste onih koji su nepoželjni na letove. Vi ukoliko pravite haos, vi možete biti stavljeni na listu nepoželjnog putnika, ali te liste se i međusobno razmenjuju. Na primjer, imate dosta lica u Sjedinjenim Američkim Državama koje ne mogu uopšte da putuju avionom, jer se te liste ukrštaju zavisno od nivoa pretnje koju ta lica tako je ispune, pa čak su i neki košarkaši tukli u avionu. Ali ono što je ovdje glavna stvar, treba znati, dakle, vrata su od kokpita blindirana, kao takva su napravljena. Pilot nije, dakle, dužan u slučaju bilo kakvog incidenta da se, dakle, povinuje zahtjevima bilo koga. On informiše, dakle, komandni toranj najbliže države u čijem je vazdušnom prostoru i ukoliko je prijetnja takva da može ugroziti život drugih putnika, taj avion će se, dakle, spustiti na najbliži aerodrom. Što se je desilo u ovom slučaju. Tako je, da, ali svakako je, ja mislim, išao za Beograd, Beograd, ali u slučaju da se desilo negdje drugdje nešto takvo, avion bi bio prizemljen, obaveštena je bila policija koja bi, dakle, čekala na samim vratima, odnosno svi putnici bi dobili naredbu da senu dok policija ne uđe u avion i dok, dakle, ne izvede bilo koje lice koje iz bilo kog razloga pravilo. Koliko smo svi mi bezbedni koji letimo avionom i kada vidimo ovakve scene i da se dese ovakvi slučajevi ponovo, koliko uopšte čovjek može da bude siguran u bezbednost? A ovdje su bili i roditelji sa malom decom i zaista... Svašta se događa u avionima, ali aviosaobraćaj je jedan od najbezbenijih, dakle, saobraćaja na svetu, jer kad pogledate nivo i obim, dakle, bezbednosnih procedura koje se primenjuju, dakle, pre samog ulaska mnoge države imaju onaj lavirint put da zapravo se prođu razni senzori, nakon toga ide razgovor sa, dakle, obezbeđenjem aerodroma koje vas pita one standardne procedure za kofer, nakon toga imate možda i 2-3 negdje i 4-5 skeniranja i zapravo aviosaobraćaj predstavlja po svojoj proceduri jednu od najbezbenijih, dakle, oblika transporta. Ono što je svakako obaveza svih onih koji se susretnu s vama jeste upravo, evo, zbog ovakve situacije, da se pogleda da li je lice, na primjer, pod uticajem psihoaktivnih supstanci, da li je popio malo više, da li je kontroljiv, da li je napravio haos već ranije na nekom checkpointu i zapravo onaj posljednji moment pre ukrcavanja, dakle, uvek vas pogleda ona stewardesa ili već ko i to je, dakle, posljednji moment da se vidi da li osoba ulazi frustrirana u avion i iz kog razloga. Ono što je važno, dakle, kabinsko osoblje je obučeno za 4 nivoa pretnje i to je osnova, dakle, bezbednosti, prepoznati pretnju, izbjegnuti pretnju i prijaviti pretnju i zapravo setom dijaloške konverzacije uspeva se u većini slučajeva smiriti situacija, međutim, ono što je... Ali nema svaki let obezbeđenje. Ovo je iz nekog razloga, dakle, je postojao momak koji se nalazi u tom delu za kabinsko osoblje koji pretpostavljam da je obezbeđenje, nisam ni siguran da li je ili nije, nisam našao podatak da Vizer, dakle, vodi sa sobom obezbeđenje, ali pojedine aviokompanije, dakle, imaju i policiju koja je ukrcana u civilu na avion, imaju i takozvane Sky Marshale, naročito za preko atlantske letove ili ako letite iz Srbije za Kinu, imat ćete sigurno tako nešto. Na primjer, Izrael isto posvećuje veliku pažnju bezbednosti, dakle, u samom avionu, isto ima ugrađene operativce među putnike, a pojedine kompanije, dakle, imaju i svoje obezbeđenje, ali ovdje što je važno u skladu sa procedurom, često se događa da imate spojene letove gdje mnogi pripadnici kabinskog osoblja zapravo se prevoze i njihova obaveza je da pomognu kolegama u bilo kom slučaju, pa i u ovakvom. Da, verujem, mislim, možda nema toliko veze sa konkretno ovom pričom, ali verujem da su i teroristički napadi koji su bili prethodnih decenija uticali na znatno strožu kontrolu u svim aviokompanijama. I sada meni je negde palo na pamet kada sam čitala sve ovo i kada je prijetio da će srušiti avion, negde se sećam da je jedna od apsolutno zabranjenih reči u avionu pomenuti reč bomba. Yes. I to, dakle, verujem da kada se desila ovakva scena da
putnicima apsolutno nije bilo prijatno. Šta sve može da se desi u tom trenutku? Nije ni putnicima, nije ni osoblju, jer pogledajte, stvara se panika u jednom veoma zatvorenom prostoru i pogotovo ako se vratimo na praksu vršenja terorizma od pre 30 godina, dakle, otmice aviona su bile standardna stvar. Kogod je značio nešto u terorističkom svetu, on je oteo avion, pa ste imali čuvenu palestinku Samiru Said, koja je otela Lufthansin avion, to je prva žena, dakle, koja je otela, bukvalno otela avion. Da. Tako da, to je, avion industrija obeležila jedan put, dakle, od vrlo lake i jednostavne mete do vrlo, dakle, nedostižne mete. Međutim, to je uticalo i na troškove puta i na naše vreme, koliko nam treba, dakle, samo da prođemo sve te kontrole, pa moramo da, dakle, bacimo svu moguću vodu, niko neće više ni da skenira to, to se podrazumeva da se baca ako nije kupljeno u strogo kontrolisanom delu aerodroma, ali u ovom slučaju, kažem, mislim da ima više sticaje za više krivičnih dela i ono što je najvažnije, on je pod jurisdikcijom Srbije, jer je to napravio u našem vazdušnom prostoru. I šta njega sad očekuje? Šta može da se... Pre svega očekuje... Vidimo da ovde stoji pretimo zatvor i do 10 godina, ako se... Pa potegla se mržnja i tako dalje, ali ovde ima i drugih stvari, mislim da i kompanija treba da ga goni, naravno, iz razloga što jedna od najgorih stvari koje možete da uradite u avionu jeste da, dakle, odbijate instrukcije, odnosno naredbe u bilo kom obliku i čak je, dakle, Federacija za avio saobraćaj u Americi to poštila kazne da ukoliko se ne povinujete kabinskom osoblju, možete $35,000 da dobijete, dakle, kaznu udarcem čekića bez ikakvog razgovora, a u ovom slučaju mislim da se radi o rasnoj i verskoj mržnji bez premca. Mi vidimo posle da je uzeo da vređa i svoje sunarodnike kada je video da se niko ne priključuje tom njegovom haosu, jer koliko smo shvatili kasnije, on je hteo zapravo da motiviše više pojedinaca, više da oni pobunu, navale na vrata i da pokušaju da provale, ali naravno ta vrata su apsolutno, dakle, neprobojna u ovom slučaju u kakvom se nalazimo u avionu. Međutim, mislim da ovo pokazuje jedan dublji problem koliko je opasno, dakle, ti sadržaji koji se plasiraju. Čovjek živi u Danskoj, kakve on veze ima sa zbivanjima, tako je, ali kakve on veze ima sa bilo kakvim zbivanjima. 30 godina je prošlo od rata, dakle, živiš u jednoj civilizovanoj zemlji. I kad je ovako reagovao u avionu, kakav je taj profil ljudi koji i kako reaguje na kopnu, na zemlji, ja verujem da se radi o zaista konfliktnoj osobi koja u svakoj prilici koristi... Kad bi supruga nije mogla da ga obuzda. Pa znate šta, ako imate obrazac ponašanja koji je zasnovan, dakle, na nekim rasističkim utemeljenjima, vi ćete ih ispoljavati u svakoj pogodnom momentu. Da nije se sletalo u Srbiju, verujem da bi gunđao, možda ne ovim intenzitetom, zašto se leti preko Srbije i tako dalje. Dakle, nacionalisti su vam jedna od najgorih, dakle, sorti svakog društva i oni zapravo su upravo ta oznaka koliko je, dakle, opasno ako im je dostupan bilo kakav sadržaj koji će ih radikalizovati, pokrenuti, dakle, stvaraju iracionalnu svest o životu, o radu, o odnosima sa ljudima i drugim nacijama i mislim da ta iskrivljena svest, to vam je, dakle, predvorje terorizma. Ja ne kažem da je ovaj čovjek, dakle, imao terorističke motive i tako dalje, ali je takva radikalizacija ono što čini vas da korak, dakle, da počinite neko delo i tako dalje. Međutim, opet kažem, ako kompanija ne bude reagovala, ovo će biti, dakle, obrazac da je moguće ponašati se prema osoblju Vizera na ovakav način i mislim da je ovo slučaj i za njih, jer ako bi ovako nešto napravili u Lufthansinom avionu, dakle, zaboravili biste da letite u svih 5 kompanija koje su deo te korporacije. Tako da, u ovom slučaju, mislim da i kompanija mora da reaguje. Tako je. Hvala najlepše na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor i analizu ovog zaista neprijatnog događaja u vazdušnom prostoru. I čekamo raspad, baš konkretno ovog slučaja. I od srca da strada u toj situaciji. Apsolutno, da. Da neko kaže, otvorit ću vrata, sada mi to ona za hitan izlaz napolje i sada zamislite kakva je to scena. Jeste. Hvala puno, Darko. A od 1. januara 2022. godine, dakle od prekosutra, sve porodice koje dobiju drugo ili treće dete primaće od države jednokratnu pomoć od 100.000 dinara. Odlučeno je na jučerašnjoj sednici Odbora za rad, socijalna pitanja, društvenu uključenost i smanjenje siromaštva. A ova vest obradovala je svakako mnoge majke, pa i očeve koji čekaju prinove. Država je obećala i pomoć porodicama za kupovinu stana u iznosu od 10.000 do 20.000 evra.
A na početku emisije smo videli i čuli našu Mariju Čanković i ona nam je najavila da će za sat i po, a to je već prošlo, imati i sagovornika u vezi sa ovom temom, tako da sada ćemo ponovo uključiti Mariju koja će nas opširnije izvestiti ovim lepim vestima za sve nas, čini mi se. Hvala. Ajde, Marija, da čujemo. Dobro jutro, Olja, Gorane, još jednom i svima vama u studiju, ali i svim gledaocima kraj malih ekrana. I kao što smo rekli u prvom uključenju, negde oko 8:30, malo je prošao termin, nismo nešto mnogo prešli. Došli smo umeđu vremenu do Ministarstva financija, gde ćemo opširnije razgovarati o svim ovim merama. A kao što ste rekli u najavi, osim što su ove mere obradovale buduće i majke i očeve, ono što je sigurno jeste da će se obradovati i ljudi koji imaju između 16 i 29 godina, koji bi do 1. februara trebalo da dobiju dodatnih 100 evra od države. Kao što znamo, ovo nisu jedine mere. Od početka godine bilo ih je više. A koja je to mera možda već dala rezultat i kakvi se rezultati očekuju od juče najavljenih mera? O svemu tome razgovaramo sa državnim sekretarom u Ministarstvu financija, Sašom Stevanovićem. Dobro jutro, gospodine Stevanoviću. Recite nam šta vi kažete, hoće li ove mere dati rezultat i da li postoji neka mera od početka godine koja je već dala rezultat? Dobro jutro vama i svim vašim gledaocima. Ovako, ja želim sa ponosom da istaknem da ćemo najprije na samom početku da ćemo izdvojiti, odnosno u većem delu izdvojili sa ovim dodatnim merama koji nas očekuju u 2022. godini neverovatnih 8,7 milijardi evra u okviru tri paketa mera podrška kako građanima, tako i privredi, što iznosi 18% bruto BDP-a zapravo, bruto domaćeg proizvoda. Što se tiče mera koji smo sproveli u ovoj godini, oni su u potpunosti dali rezultate. Ja ne bih da izdvajam ni jednu, nego želim da istaknem čitav paket koji je bio jednokratan, i to želim da napomenem, koji je bio jednokratan, jednokratno uticao na rezultat budžeta, ali je dao dugoročne efekte. Mi smo s jedne strane održali nezaposlenost na niskom nivou, s druge strane smo održali potražnju i proizvodnju od strane, odnosno ponudu od strane privrede, tako da smo i zadržali s jedne strane nezaposlenost na niskom nivou, a s druge strane bruto domaći proizvod će u ovoj godini rasti 7,5%, što u budućnosti znači, a i sada, i veće prihode koje ćemo izdvajati za nove bolnice, nove puteve, nove pruge, a i nove mere za podsticaj nataliteta u budućem periodu. Tako da ne bi izdvajao ništa, izdvojio bi čitav paket koji, eto, sa ponosom, mogu još jednom da kažem, dao pune efekte, onako, možda čak i više nego što smo mi zapravo očekivali. Spomenuli ste i natalitet malo pre, da li smatrate da će ove mere koje su i juče donete dodatno uticati na to i da će dati dobre rezultate? Kakva su vaša očekivanja? Mi verujemo da će sve nove mere, kad je u pitanju podsticaja nataliteta, dati efekte. Mi govorimo na osnovu najprije istorijskih činjenica, vi vidite i svedoci smo da sve ono što smo obećavali, sve ono što smo govorili, sve što smo uradili u prethodnom periodu, dale rezultate. Ovo su odmerene mere, određena je detaljna analiza i mi smo sigurni da će dati efekte. Znači, sinoć je Narodna skupština, odnosno parlament, usvojio izmene zakona o finansijskoj podršci porodici sa decom. Želim da napomenem da se za prvo dete, ono što je poznato, od 1. januara izdvajati 300.000 dinara. Do sada je bilo 100.000, od 1. januara znači 300.000 dinara, pored toga za drugo dete, pored onih 24 rata, odnosno dve godine po 10.000 dinara, izdvajamo jednokratno, znači to je dodatno još 100.000 dinara, a kad je u pitanju treće dete, 100.000 dinara u trenutku rođenja i 10 godina po 100 eura. Tako da je to jedna značajna mera i ja iskreno se nadam i želim da ćemo mi iz godine u godinu izdvajati što više novca za ovu meru, što podrazumeva i veći broj dece. Koliko dece, toliko novca. Tako da ćemo onako sa ponosom i sa željom izdvajati što više novca u budućim godinama. To je moja iskrena želja svim našim građanima za ovu novu godinu. E, hvala vam najlepše i što ste se uključili ovog jutra sa nama i na svim ovim informacijama koje ste podelili. Dakle, čuli smo predstavnika Ministarstva financija koji kaže da ni jednu meru ne bi izdvojio posebno, već da je ceo paket mera koji je donet u 2021. godini već dao rezultat, a ono što se tek očekuje jesu rezultati jučerašnjih mera. Eto, još jednom, Olja, Gorane, samo da podsjetimo, osim svih ovih mera koje je nabrojao i državni sekretar u Ministarstvu financija, jeste i mera da će svi mladi od 16 do 29 godina do 1. februara dobiti 100 evra. Toliko od nas za ovo uključenje. Olja, Gorane. Eto, Marija, i tebi stavlja. Hvala. Je li tako? Hvala ti. Da. Hvala, Marija. Da.
A da, s ove lepe priče idemo na još jednu lepu temu, rekli bismo, jer pred nama je vreme darivanja i deo godine kojem se najviše raduju oni najmlađi. Dobro, najmlađi, ali pa i stari. Ipak postoji deca čije praznične želje često nema ko ni da sasluša, a još ređe da ih i ispuni. Verujemo da zajedno sa vama to možemo da promenimo. Mnogima od nas sigurno ne prija to što tokom ovih praznika neka deca moraju da budu razdvojena od svojih porodica. Većini ove dece je takvo čitavo detinjstvo. U domovima gde su smešteni, o njihovom životima se brinu neki sjajni ljudi, ali im je neretko potrebna i pomoć zajednice, tačnije nas, pojedinaca, koji ispunjava osjećaj kada druge učinimo srećnim. E pa kako mi to možemo da pomognemo? O tome pričamo u narednim minutima. Naši gosti ovog jutra su Emil Volak, editorijalni direktor Mondo i Adria Media magazina. Dobro jutro i hvala što ste došli. Dobro jutro. Biljana Zekavica, pomoćnik ministra za rad, zapošljavanje, boračke i socijalna pitanja i sektora za socijalnu zaštitu. Dobro jutro i hvala vam što ste došli. Dobro jutro. I sa nama u studiju i Nataša Stanisavljević, gradski sekretar za socijalnu zaštitu. Dobro jutro i hvala vam što ste došli. Dobro jutro, hvala vama. Emila, ja bih voljela da damo i uvod i objašnjenje svim našim gledaocima šta je zapravo projekat Mondo želja. Ja znam da se održava drugi put, možda su naši gledaoci i upoznati, ali za one koji nisu da im damo to objašnjenje. Dakle, o čemu je reč? Naravno, to je jedan projekat, odnosno aktivnost i humanitarna akcija portala Mondo, da je već druga godina za redom. Ponosno možemo da kažemo da smo imali veliki uspeh i prošle godine. Ove godine smo multiplicirali taj impakt, naravno u saradnji sa ministarstvom i sekretarijatom. Ideja je da probudimo zajednicu, da kreiramo neki novi, viši nivo empatije, koji sam siguran da u našem društvu postoji. Delimo te vrednosti i kao Mondo ideologiju u ovom sad segmentu i aspektu organizujemo smo projekat pod nazivom Mondo želja. To da podrazumeva da naši građani imaju mogućnost da svi ljudi dobrog srca preko Mondo portala mogu da vide želje te naše divne dece iz 117 institucija i do sada smo izbrali 2500 želja. Sistem je vrlo jednostavan. Možete posetiti kao čitaoci Mondo portala ili na pretraživaču ukucati vrlo jednostavno projekat Mondo želja, izaći će vam vrlo jasno uputstvo gde ćete moći sa nekoliko klikova da saznate koje dete tačno želi koju želju. Oni su napisali svoje pismo o Deda Mrazu, oni su napisali, a mi možemo biti njihov Deda Mraz. To su vrlo skromne želje, to je divno i pročitati samo, a viši nivo i mislim da je vrlo jednostavno i svima moguće. Zato što te želje su skromne, znate, da. To nisu uopšte ti neke želje... Ti uključimo svi. Ako da kažem neke neostvarive, velike i tako dalje, to su trenerke, to su slušalice, to su igračke, lego kockice, lutke, fudbalske lopte, košarkaške lopte, vrlo jednostavno, nešto što je prijemčivo i što svi roditelji mogu da kupe svoje deci, to je možda jedan deo šire priče da u Srbiji izgradimo i tu vrstu osjećaja prema takvoj deci. Svakako lep projekat i ono što valja istaći da je ovaj lep projekat Mondo naišao i na podršku ministarstva, ali tako? Pa svakako, ministarstvo u okviru svojih nadležnosti brine o deci koja su iz razloga što su bez roditeljskog staranja ili imaju neadekvatno roditeljsko staranje pod brigom države. I da, brinemo i o njihovim novogodišnjim željama, ali još jedan poklon Deda Mraza je uvek dobrodošao i zaista je ovo jedan divan projekat u okviru koga je pričinjena radost velikom broju dece u našim ustanovama prošle godine, veći broj dece će biti obuhvaćen ove godine i zaista je to jedna lepa priča sa idejom da se pošalje poruka opštoj javnosti, da negde postoji neko čija su očekivanja skromna, a kome mi možemo da pomognemo nekim svojim sitnim gestovima. Ja se nadam da će u javnosti biti dovoljno empatije i za ovu akciju, ali da će možda ovaj projekat probuditi neke nove ideje, možda sutra za podršku u školovanju, stipendiranje, pomoć u zapošljavanju, to bi zaista bilo sjajno. Da ne bude samo za novu godinu, da? Tako je, da im nova godina bude češće. Da ne bude samo taj. 365 dana, ne? Tako je. Nataša, evo sad nekako više puta smo spomenuli tu empatiju, ja stvarno mislim da ona jeste prisutna u našem društvu, možda nam je potreban ovakav neki poziv da to osvestimo, ali evo i naravno Sekretarijat za socijalnu zaštitu je se odazvao ovako jednoj akciji i dao podršku.
Evo, sada smo čuli kako je se sve to odigralo i prošle godine, dakle, bilo je krajnje uspešno. Kako vi vidite, evo, i ovaj projekat Mondo želja i čitavu ovu akciju? I evo, možda i vi da iskoristite priliku da pozovete, naravno, i sve naše gledalce. Da, pre svega da pohvalim, ovo je stvarno odlična inicijativa i ovo nam pre svega vraća osjećaj zajedništva. Buđenje solidarnosti među ljudima, jer svi znamo pogotovo kada su krizne situacije, kakva je i ova sada sa koronavirusom, koja ne samo u celom svetu, evo znači naravno i u Srbiji, negde je potrebno da se ljudi ponovno i povezuju i da budimo osjećaj solidarnosti, da budimo osjećaj pripadanja zajednici, a i sa druge strane sam mesec decembar kao mesec darivanja jeste način da pomognemo jedni drugima. Ovde pre svega pričamo o najranjivijoj kategoriji dece, znači deca koja su bez roditeljskog staranja i deca koja se trenutno nalaze u ustanovama, znači deca koja neće sa svojim porodicama provesti ovu novu godinu ili znači tokom januara meseca. Znamo da praznici jesu to mesto. Znači ovo su, ovde je veoma važno da kažemo da su ovo oni sami pisali, znači ovo su njihove želje i svako od nas znači može da uradi jedno dobro delo sada, ovog trenutka, znači a to je da odete na portal Monda, da izaberete i na taj način znači da malim koracima doprinesete. Ja bih se složila sa koleginicom, a to je da i kako grad Beograd, naravno tako i ministarstvo, pruža sve ono što je potrebno ovim ustanovama za funkcionisanje. Znači mi smo ju samo u toku ove nedelje obezbedili novogodišnje paketiće za sve naše ustanove socijalne zaštite. Ali ipak uvek je potrebno da budimo taj odnos i građana, i zajednice, i pripadanja, i zajedničkog delovanja i učestvovanja. I zato podržavamo ovakve akcije, a sa druge strane to će služiti kasnije ovoj deci za lakšu integraciju u samoj zajednici. A to je ono šta se dešava sa njima, kada izađu iz domova, kakvu podršku imaju i koliko je ova država uz njih. Da, to je upravo ovo što je Biljana rekla, da to nekako gledamo i u budućnosti zapravo da budemo podrška. A posebno mi se dopada što je zaista masovna akcija, ako se ne varam, pomenuli ste i koliko domova je zapravo... 117. 117, da. I 2500 dece, da. Naravno, mi ćemo u narednim godinama to razvijati u drugim segmentima, što smo malo pre čuli. Opet ponavljam, ovo je jedan poziv. Da. Jer zamislite samo situaciju ovaj moment kada to dete koje je poželelo tu svoju želju i dobije taj poklon. Vidimo i promo spot, je li tako? Da, baš emotivan i vidimo tu neku atmosferu koju bi svi trebalo da imamo. Emile, samo za kraj da razjasnimo našim gledalcima. Dakle, mi odaberemo sada želju, zapakujemo taj poklon i šta se onda dešava? Evo, ako... Suštinski sistem je vrlo jednostavan. Možete otići na portal Mondo, ukucati grad. Dobro. Onda će vam izaći ime i prezime, odnosno naziv ustanova, onda će izaći inicijali deteta, nećemo imati ime i prezime, ali će izaći godište, pol i želja. Kad kliknete na to, ako se ispostavi da je ta želja moguća, u smislu da već neko ranije nije ispunjena, da, onda vam se povratno da informacija gde se nalazi ta institucija i kontakt osoba i vi lično pošaljete toj instituciji, odnosno domu. Vrlo je jednostavno, zaista. Znači, vodite i računa o tome da jedno dete ne dobije 10 poklona, a drugo dete nije. Pa je da, dobro, izgleda nije ni moguće da se odmah to... Vrlo je jednostavno i verujte mi, kad pogledate i spisak tih želja, vi ćete na neki način imati konekciju sa tom decom. Neverovatan je osjećaj. Probajte svi. Ovo je poziv za sve, zaista. Klik ćemo odmah sada. Hvala vam najljepše na izvanu. Hvala vam za ovaj razgovor. I evo, uputili smo jedan poziv i svim našim gledaocima. I ovaj poziv se odazvati. Koji nas tera ne samo da ispunimo jednu želju, nego možda čak i više, kao što je i rečeno, to su zaista skromne želje i što da ne, više poklona svako može od nas da priušti. Tako, uživamo u toj ulozi Deda Mraza, sigurno sam. Hvala. Dobro, imao bih još mnogo što da iznesem iz sporta, ali poneste mi glas, pa ajde, što bi ti rekla da se sačuvam za sutra, za to revijalno izdanje jutarnjeg programa. Tako je. Da. Ulazimo u treći sat zabave, kako volimo da kažemo, i eto da najavimo sa možda Katarinom Lazić. Katarina Lazić, poznatija kao Koko, ali i bivša devojka Željka Šašića, jedna je od YouTube i Instagram zvezda, to znamo, koja i tekako pazi na svoj izgled. Ali ako ste pomislili da je zbog toga na specijalnoj zdravoj ishrani ili ti pak trenera bez prekida, varate se. Kako onda? Pogledajte koja je njena tajna. Vidite. Top model, influencerka i novinarka Katarina Lazić, poznatija kao Koko,
užurbano se sprema za predstojeće praznike. Kada nema vremena za mukotrpne treninge, kao što je slučaj sada, dva dana pred najluđu noć, rado se podvrgne efikasnim tretmanima. Tamo smo je slučajno i sreli. Dolazim na tretmane kada nemam vremena da smršam i onda je to onako brzinski, kažem doktorki, hoću da mi se skloni stomak, hoću butine da mi se smanje i to je kad imam neko dešavanje uvek ono, u zadnjem trenutku. Po njenom izgledu, ali i vedrom duhu, reklo bi se da živi apsolutno zdravo. Ja se uopšte ne hranim zdravo, to... I mislim da će se i to vidjeti u mojoj emisiji. Baš nisam neko ko propagira toliko zdravu ishranu. Hranim se apsolutno nezdravo. Sad kako sam počela i da radim tvoj posao, nemam vremena, pa često jedem u Meku, ukoliko to smijem da kažem, u autu dok jurcam po gradu. Danas radimo tretman forme koji služi za očuvanje novog kolagena i elastina i daje koži blistav i savršen sjaj. Moglo bi se reći da je kod Koko sve cakum pakum. Sve mode i estetske savete rado deli sa svima preko svog YouTube kanala. To mi je ritual svake godine, baš uživam u tome pošto mnogo volim dekoraciju, znači jelka mi je najbitnija, kao i poklon ispod jelke, tako da sad očekujem poklone za novu godinu, pa mislim da će biti neka kućna varijanta, ništa specijalno. Ne volim da idem u gužvu i da sedim s ljudima u nekim, šta znam, hotelima gde masu ljudi ne poznam. Sada radimo tretman formu za stomak, za zadezanje kože i stvaranje novog kolagena i elastina. Potrebno je 3 do 4 tretmana i radi se tretmani jednom nedeljno. I naravno, posle ovog tretmana koža je zategnutija, samim tim dobijete i savršen struk. Šta je must have? Pa sve ono u čemu se vi osjećate prijatno. S obzirom da je nova godina za 2 dana, mene je zanimalo šta je poželela od Deda Mraza. Jel treba da vam kažem šta sam poželela? Pa ne znam, možda stan u Beogradu na vodi. Skromno, nema šta. A mi joj želimo i da joj se ta želja ostvari u 2022. godini. Ima, znači u rubrici stil. U rubrici stil potrudite se da novogodišnje odluke zaista i ispunite. A to pričam zato što je Goran sad dok je trajao ovaj prilog rekao da od 1. januara stvarno menja životni stil, kreću u teretanu, pazi što jede. Strog ritam, zdrava ishrana i prenezi redom. Pročite pa ovaj tekst pa da vidim da se. Ljudi, on ovo govori kad smo počeli sa jutarnjim i tajci. Ajde, slušajte. A uvek to kažemo, ne dogovorimo se. Učestvovat će jedan stać u ovome. Sljedeći, prepustamo ti reč, nismo ti mnogo uzeli vremena, tako da evo, gotovo ceo stać je tvoj. Pazi, slušam te odluke novogodišnje i ponovno sam ispratila opkladu, tako da pazi, uvek se šta si obećao, svi smo čuli i to je to. Ali dobro, kako kaže Olja, on to obećava od početka redakcije, tako da od septembra negde. Tako da ovo je dobro, ajde, neka bude da će to biti u novoj godini, ali naravno da mu to i želimo. E sad, kako je počeo ovaj treći sat, hajde onda da ispratimo šta ćete to vi moći da gledate sve do kraja današnje emisije. Kreator Igor Jagić otkriva kako da se obučete za novogodišnju noć. Milan Borjan još jednom pokazao koliko je human. A šta se dešavalo u baru i koji takmičari su to bili najupečatljiviji, pogledat ćete u prilogu koji sledi. Kako moja vruća? Kuckus, taman za mene. Pa, jedva čekam da dođu i da vidim njihove reakcije na mene i Jana. Kebuma spala, nosi se odločo. Ja obećavam šou da se zabavamo. Stigao sam ovdje da radim šou, da se zabavam, da pobedim ovaj šou. Vidjet ćemo kako će da bude. Bravo! Dobro večer! Dobro večer! Ćao! Ja sam Milica. Ksenija. Dobro došli. Hvala. Kako vam se sviđa naša kuća? Super je. Lepa je. Lepa je. A šta ti si ispala, jel? Jeste, ja sam ispala. Julia. Oh, no, no. I'm dying. I'm dying too.
I'm dying first. Julia! Julia! Juliet! Oh no! Nešto ti je kucanje, Sanja ti svakog ugovara, svako ima nešto. Ja sam se tako zajebala. Hvala vam, imam i nekih lepih vesti za vas. Danas ćemo od 16 do 18 časova imati uživo uključenje TD i radije iz našeg lokala. Opa, opa, opa. Tako da u prime-u, znači kada svi voze kola i vraćaju se kući, će da slušaju šta vi radite. Evo, pitaj njega, dođi, pitaj ga. Ne, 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 ovo, ovo. Ne možemo tako, rekli smo sad, zbog toga što ste vas došli. I te kako mogu. A onda idemo zajedno posle podne ili ujutru ćeš ti ustati ili ću ja pričekat? Ne, te pričat, ti možeš birati, ne možemo. Halo, baš te vas, ne volim te zadrugare, te fake ljude, te sama gestikulacija fejksa. Si užas. Pratimo naravno bara na Novom groblju u Beogradu, ali i zaslužnih građana. Juče su se okupili porodica, prijatelji i kolege Merime Njegomir kako bi obeležili 40 dana od njene smrti. Prisustvovali smo obeležavanju 40 dana od prerane smrti naše istaknute estradne umetnice Merime Njegomir u Aleji zaslužnih građana na Novom groblju. Porodica, brojni prijatelji i kolege došli su da još jednom odaju počast voljenoj pevačici. Mi smo razgovarali sa Meriminom dugogodišnjom prijateljicom i koleginicom Gordanom Gocom Lazarević o tome kako podnosi ovaj gubitak. Veoma teško, jako se teško pomiriti da više nikada nećete videti nekoga ko vam je više nego drag, koga volite. Mislim, makar on bio i star ili mlad, a za mene je Merima, pored toga što smo skoro 50 godina drugovale, sarađivale, to je, ja sam mislila da je ona besmrtna. Uvijek je tako delovala, znači, vi ste rekli, onaj deo službeni, uzdigla je narodnu muziku na najviši nivo, ali ne mislim da to nije bitno. Ali je bitno to da ta njena energija i lakoća, kako je nama izgledalo, da je ona sve probleme i sve u životu sa lakoćom rešavala. Uvijek se samo smejala. Mislim, ona je bila ozbiljan lik, ali mi između sebe. Znam njenu decu od rođenja, sve četvoro. Jako se osjećam sa tom tugom. Naravno da nije u pitanju nju koju sam jako volela, ta ljubav ostaje dalje. Ja ne bih pristala na ovu vrstu intervjua, jer nikakve promocije ne volim u tog stila. Čak ni kad su ženitbe, nikad ih nisam koristila, ne daj Bože smrti. Koliko je Merima značila Gordani kao prijateljica, govori reči naše pevačice. Toliko je duboko i čovjek ni ne zna dok nekog ne izgubi koliko mu je zapravo blizak. Tako da ja nju čak i sanjam. Ja sam noćas pevala i to smo pevali baš i muzicirali mi koji smo joj bliski pa smo i plakali i pevali. Međutim, kažu, to je život i smrt je deo života i ja to kažem, u stvari se strašno nerviram dok to kažem. To znači, kažu da nisam duhovno dovoljno porasla da bih to prihvatila, jer je jedini način za bilo šta u životu prihvatanje, da moramo sve prihvatiti. Ja sam bila pala u depresiju, no dve nedelje nisam izlazila iz sobe. Ali ona je negdje gore među anđelima. I smeši nam se i uvijek kaže sve će se rešiti i sve je dobro. Ja uvijek kad vidim te njene oči, kad kažem pa Merima kako ti to, sve lako uvijek. Bila je velika, ostaje velika, nikad neće zaboraviti cela nacija i šire Balkan zbog svega onoga što je ona uradila u narodnoj muzici, a ja je neću zaboraviti zbog našeg drugarstva, zbog nekih naših bliskih priča, ličnih. Jedno od druge smo učile kada smo imali izazove u životu i
kako bih rekla, ja sam mislila da će ona živjeti 100 godina, nije mi palo na pamet da će tako rano da ode. Gordana Lazarević je za ovu priliku u Merminu čast i sećanje na nju donela žute gerbere koji su je podsjetili na veliku umetnicu. Znate šta, ja kad sam uzela te gerbere žute, ja kad sam ih videla žute, meni su samo, to mi je bilo sinonim za njeno da se sve može. Žuto simbolizuje sunce, a sunce je izvor života, sunce je ono što sve može, sunce je ono što nas obasjava. Tako da mislim da njena ljubav iz druge galaksije od Ozgona obasjava, posebno želim da njenu decu obasija da nastave život. Verujemo da će Merima nastaviti večno da živi među nama i da će njena energija, sjaj, entuzijazam i radost beskonačno da nas obasjavaju. A znate li šta je večeras? Nije nova godina, ali je posljednja epizoda druge sezone serije Besa. I nekako svi je sa neistrpljenjem iščekuju. Znate, toliko smo govorili o ovoj seriji. A šta će to večeras gledalci vidjeti? Reći će nam reditelj serije Milan Todorović. Milane, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro, jel možemo da dobijemo neki onako nekoliko rečenica? Šta ćemo to moći večeras da vidimo? Pa mislim da ćete dobiti nešto što niste očekivali. To je sve što mogu da kažem. Biće jako uzbudljivo i zanimljivo. I kraj će biti takav da će publika jedva čekati možda treću sezonu. Dobro, to sam sada htjela da pitam. Da li će možda biti nagoveštaje u toj trećoj sezoni? Pa, bit će nagoveštaje treće sezone, tako da, eto, vidjet ćete. Mislim, ne mogu da vam otkrivam mnogo zašto bih pohvalio ljudima koji još nisu pogledali do sada, ali kao što je cijela sezona bila dosta nepredvidiva i mislim da ljudi koji su gledali prvu sezonu nisu mogli da očekuju ovo u drugoj, tako mislim da će ovaj kraj drugi da bude onako dosta šokantan i da će da bude neki veliki, da kažem, velika neizvesnost šta će biti dalje. Jel nije tužan kraj? Pa ne mogu da vam kažem. Pa nećemo da plačemo valjda pred novu godinu. Pa cijela serija je onako malo teška. Ali bit ćete srećni što ste gledali tako nešto kvalitetno. Aha, do toga, dobro. Kao ko danas, onako, pustite suzu, sutra se veselimo. Dobro. Kako je bilo, evo, ispratili smo, naravno, i razgovarala sam ovdje sa glumcima i glumicama u studiju i zaista svi kažu da je ovo bilo nešto nesvakidašnje i zaista drugačije iskustvo od svega onoga što su radili, to i gledaoci u ostalom kažu, svi oni koji su pogledali drugu sezonu, prvo kao što ste vi rekli, dakle, niko nije očekivao da će biti ovakva druga sezona. Koliko je tu bilo izazova napraviti nešto drugačije, zato što budimo realni da prva sezona uvijek bude najjača i onda nekako počinje da se razvodnjava lagano u ostalim sezonama kada je generalno reč o projektima. Retko koji da mu sljedeća sezona bude jača od prethodne? Pa da, pa prva sezona je postavila dosta visok standard i mene kad su zvali da režiram ovo, mislim, ono što me najviše zanimalo jeste kako sada ta priča da se nadogradi, a da ne bude jedno te isto što je bilo. Međutim, ja kad sam pročitao scenarij, shvatio sam da je to nešto sad potpuno novo. I da scenaristi i producenti nisu zapali u zamku da sada recikliraju ono što smo već vidjeli u prvoj sezoni, nego su priču nastavili u jednom potpuno novom toku. Tako da je s te strane bilo, kažem, znači, neizvesno, dok sam čitao taj scenarij, bilo je kao šta će sledeći, tako da sam ono kao nisam mogao da dočekam da sledeću epizodu pročitam. I bilo mi jako drago što sam bio deo ovog projekta, mislim i čast, eto, adrenalin kada su me zvali, bio sam prilično iznenađen, prijatno naravno, ali scenarij je sadržao neke stvari koje ste već možda i videli u epizodama, onako dosta nekih scena i nasilja i akcije i tako dalje, a oni su pritom i hteli da imaju neki visok standard, tako da i ekipa bila ekipa koja je već radila neke strane projekte, ja sam režirao američke serije, direktor fotografije Cile je isto radio sa mnom na tim projektima, tako da je Borjan Jovanović kao pomoćnik režije, on je radi u Hollywoodu. Znači, to su sve bila ekipa, je bila, da kažem, na najvišem svetskom nivou. A onda smo i dobili glumce koji su naši, a svetski nekako. Imamo i Rašu Bukvića, Milana Marića, koji imaju velike internacionalne karijere. Zatim Arbena, koji glumi Dardana, koji je isto svetska zvezda. I Mensur, koji glumi Ljaha sad u ovoj sezoni. Tako da je to bilo pravo jedno zadovoljstvo raditi. A čak i novi glumci koji su bili, kao što je, na primjer, Relja koji nije Zapravo on jeste glumac, ali nije toliko u projektima, jer je on nekako napravio pauzu. Ja kad sam radio s njim, pošto ja najviše radio scena sa njim, ja sam bio u fazonu kao zašto ovaj momak nije u svakom domaćem filmu jedna od glavnih uloga. Zašto? Šta kaže? Znači, morat će. Ja čim nešto sljedeće budem radio, on će mi glumati. Znači, ostavio dobar utisak. Relja je car. Kakava je, evo, sada ste i lepo pomenuli, paralela neka između tih hollywoodskih projekata i toliko ste radili u inostranstvu i kada povučete paralelu sa Besom,
prilično tu ima sličnosti. Hajde, možda ne mogu da kažem ista, je li... Pa, dosta slično. Mm-hmm. Mislim, ja stvarno sam se osjećao kao da radim neki strani projekat. Eto, mislim, stvarno je bilo sve na najvišem nivou. Što se na kraju vidi kad pogledate seriju, ona nekako ipak odskače od svih ostalih serija, kako ona izgleda, kako je kadrirano, kako je postavljena scena. To je neki, da kažem, najviše vuče neki američki standard. Ja sam čak čuo da su neki Amerikanci sad zainteresovani da rade remake serije. Mislim, priča je jako dobra. U suštini svega na kraju, kad vi radite i žanre, koji god žanr da radite, ako nije dobra priča, ako nisu dobri likovi, džaba vam što je, ne znam, film horror pa je strašan, ako nisu dobri likovi sa dobrom pričom. Tako i ovde isto situacija bila. Vi imate tog jednog običnog čoveka koji slučajno se... Mislim, svako možete poistovjeti sa njim da tako neko što mu se desi i da se uplete u ono neki neviđeni ono, kriminal. I sada ova druga sezona, videli ste, to je sada njegova osveta na neki način. Šta će biti dalje, vidjet ćete. Ali eto, mislim da je bila jako dobra sezona, super je bila saradnja sa svim sektorima i stvarno je eto, bilo veliko zadovoljstvo raditi na ovoj seriji. A jeste vi strogi na setu? Ili da li moraju baš svi da vas slušaju? Ne izgledate mi uopšte strogo, ali kada verovatno odete tamo na lokaciju, to izgleda potpuno drugačije. Pa ne, ali mislim, pošto ako već radite sa profesionalcima, nema tu šta da se bude strogi ili ne. Mislim, kao zna se kad reditelj kaže nešto treba se uraditi, to treba se uraditi. Mislim, kao nema tu potrebe da se sada neki autoritet diže na način da je sad neko... da kažem, strog, nadrndan ili kako god već neko misli da treba taj autoritet postaviti. Znači, ili radite dobro pa će svi vas slušati ili ne radite i onda nemojte raditi što taj posao, to je to. Jel najveći izazov upravo, da li su bile te scene koje ste pomenuli malo pre, scene u koje su u sebi, odnosno u glumci kada su sad imali oružje i tako dalje, scene borbe, pucnjave i tako dalje. Jel to za vas bio možda najveći izazov ili možda s druge strane lokacije, pošto ih je bilo, ako sam dobro upućena, više od 200 na svim mogućim, znači u različitim zemljama, pa u studiju virtualnom, pa tako dalje. Dakle, različite su to lokacije. Šta je za vas bilo tu negde najveći izazov? Da, to što se tiče lokacije je zanimljivo, zato što obično kad se radi serija, na primjer, američki sistem, je da oni napišu epizode tako da se u svakoj epizodi dobar deo epizode dešava na istim lokacijama. I onda oni sve snime odjednom na tom i tako dalje. To olakšava dosta produkciju. Međutim, naša produkcija Adrenalin, oni su imali neku veću viziju, malo širu, i nisu hteli da se ograničavaju sa, da kažem, time da se ponavlja stalno jedan te isti prostor. Tako da smo mi imali tu neku širinu što je na kraju dalo neku produkciju na vrednost seriji, da je snimano i u različitim zemljama i na različitim lokacijama i da se nismo mnogo ponavljali što se toga tiče. Ali to je mnogo zahtevnije, dakle jeste. To je mnogo, mnogo zahtevnije. E to, je li to najveći izazov ili ipak ove scene neke škakljive malo? Pa, mislim, šta su škakljive scene? Mislim, scene seksa ili scene pucnjave? Bilo je različitih. Dakle, bilo je svega, da. Bilo... Videli smo svašta. Da. Zato lepo lagano mi da počnemo taj razgovor onda time. Da, pa mislim, ja najviše volim da radim te akcijne scene i onda to sa kaskaderima, Slaviša Ivanović je bio kaskader s kojim sam već puno radio, mislim, ja mislim svaki svoj projekat da sam radio sa njim i onda ja i on sednemo i pripremimo kako će ta akcija da izgleda i onda to kad se uvežba malo pred snimanje, to je onako najveće zadovoljstvo sa snimi zato što se to lako dešava. Imali smo glumce koji su fenomenalni, znači Raša Bukvić, action hero, bukvalno. Ozbiljno? Da, ono, već ono, pišem ulogu za njega da glumi akcijnog junaka, stvarno je bio sjajan. I svi ostali, naravno. Dobro, i Miloš Timotijević, inače, mislim, on je u Vojnoj akademiji i zna vrlo kako idu te akcije. Miloš i Raša su kao tandem neviđeni. Tako da, njih dvojica su stvarno jako su spremni za sve to i, da kažem, lože se da urade dobro akcijnu scenu sami. Mislim, nekad to nije baš bezbedno, treba kaskader, ali ja volim kad vidim da glumac stvarno da maksimum kojim on može da izvede to, a njih dvojica su stvarno vrhunski što se toga tiče. Ali na neki način su ipak neke najzahtevnije scene bile neke koje su bile možda dramske. Tako da, evo, sinoć je bila ta jedna scena kada, mislim, mogu kažem, pošto je već emitovana, kada Ljah ubija Fadilja. Ta scena je stvarno, mislim, meni jedna od najdražih scena koju smo uradili i ona je baš bila ovako, ne mogu kažem bila teška za snimanje, ali bila je nekako pipava, da se te nijanse u ta dva lika izvedu dobro, a opet scena je onako mučna. A kako, na primjer, kada neki glumac, evo rekli ste mi, Raša i Miloš su tandem snova i da vrlo dobro u akcijne scene i sami žele da izvedu, ali kako kada dođete i onako razgovarate sa glumcem koji ima određeni strah, a znam zašto vas to pitam, a treba to da izvede. Na primjer, kada je reč o Raši koji ima strah od vode, odnosno ne od vode, nego od dubine generalno, a bilo je i takvih scena. Dakle, pa sva sreća, nisam tu scenu radio. dobro, dakle, niste i bili u situaciji da sa njim razgovarate o tome kako da riješi strah? Pa nije, ali evo mogu da vam ispričam kad sam radio scenu, moj film Mamula koji sam režirao, Dragan Mićanović je glumio jednu od uloga.
I ovaj, bila je neka scena kada on treba da uskoči u neku rupu u steni iz koje nema izlaza, osim da se roni skroz ispod stena, da se izađe negde na mor. Dobro. I sad to je bio kadar, koji, ono snova koji sam ja želao da imam. I onda sam mu ja rekao da sam ja to već uradio, iako mogu ja, može i on, iako nisam to uradio, tako da je ovo prvi put. A ja zna da niste vi sada otkrivate. Jao! I tako da je onda on bio fazonu, ako si ti uspio to da uradiš, može, mogu i jako, može svako. To sam ja rekao, ako ja sam ja, može svako. I onda je lepo zaronio, taj kadar je epski kadar. I ništa se nije dogodilo na snimanju, pa ne, odnosno na... Pa ne, pa to nije velika dubina, nego samo što je... Ovaj... Ma kako, pa strašno. Pa strašno jeste, da. Ali izgleda spektakularno, vredilo je. Izgleda, ali da li su to onda fore onako reditelja male neke cake, kako da glumca ubedi da proba nešto? Pa evo ja sam, pa evo on, pa evo ona, kako to onda izgleda? Pa, to je više na vama, je li tako da onda pa vi jeste, nađete neki zajednički... Pa jeste, mislim, postojete neke priče, ne znam... Da čujem još neku. Pa ovo ne, ali nije, ali neka lična priča, nego je priča kada je Gene Hackman trebalo da igra Lex Luthora u Supermanu, on je došao sa bradom. I nije hteo da se brije, a Lex Luthor je ćelav potpuno. I onda je Richard Donner, reditelj, kada je čuo da ovaj neće se obrije, ovaj, tražio od šminkera da njemu naprave bradu i došao i rekao, slušaj, ako ja obrijem sad svoju, hoćeš i ti svojom, kaže, ajde. I onda je on otišao, skinuo lažnu bradu i došao i rekao, evo, i on kaže, dobra, ajde, ja obrije se. Tako jao, da, jao. Nekad sa zvezdama morate tako, ali... A jel se naljute posle, evo, kada saznaju da to nije pa baš ne, tako ne, kako... Pa ne, mislim, Dragan Mićanović, recimo, moj jedan najbolji drugar. Pa dobro, gledaćemo, čućemo u narednim danima. Da, kad budete njega zvali, kad mu budete to rekli, ko zna, možda će me zove odmah posle. A kada, kako je kada je reč, na primjer, o tim škakljivim scenama s druge strane, na primjer, scene u... scene seksa, scene bilo čega tog u tom smislu, kako to izgleda na setu? I to uvek glumci kažu, to je jako neprijatno za snimanje. Da li tu ima onda smanjen broj ljudi, da li je zapravo smanjen broj ljudi koji je prisutan u sobi, vi ste tu naravno i tu su glumci koji treba da odrade scenu. Kako to izgleda? Pa, mislim, neprijatno. To je sve što mogu da vam kažem, mi smo prvi dan bukvalno snimanja, bukvalno prvi dan, Relji prvi dan, meni prvi dan i snijamo scenu, oni Kamka imaju scenu seksa. Mislim, kao to nam je bilo, nam je svima nam je bilo jako teško da to snimimo. Zato što opet, mislim, treba da se vidi, a kao ako se mnogo sakrije, onda svi znamo da je fejk, ako se mnogo otkrije, onda je previše za televiziju, a i za njih, onda oni tako moraju manje više bez ičega na sebi da budu na setu. Mislim, jeste manje ljudi, bude tu minimalno, samo ko je neophodan i tako dalje. Ovaj, tako da se mi trudimo da napravimo neku atmosferu da njima ne bude ovaj, mnogo nelagodno, ali moram priznati da meni je nelagodno kao kad dođem sad tamo nešto im objasnim, oni goli, to je kao, ako možete malo, malo više da se vidi, a malo kao... A je bilo nekih zahteva s njihove strane kako da to izgleda što udobnije, što bolje, kada ste razgovarali? Pa, mislim, to je kako smo izveli, to je manje više bilo ovaj, kako su oni osetili da će da im bude naj, nekako prijatnije. Tako jel ste da... iz prve snimili? Pa mislim da ne daj Bože ako to treba tek da se ponavlja. Ne, tako ne, mislim, ponavljaju se neki, mislim, bilo je to više kadrova, kao što ste videli. Dobro, mislim, da, logično, da, ali svaki snimljen... Pa onako... manje više, da, zato što smo mi to isprobali dok su oni obučeni bili sve i onda samo kad smo snimali su skinuli odjeću, tako da... Ovo, eto, mislim, kažem, meni su te scene takve najneprijatnije, zato što na kraju ja moram da dođem ja kod njih tamo i kao sad da oni su goli, ja im kao pričam nešto, ovaj, kako možete malo još ovako. Znam, da, zato što svaki put kada razgovaram sa Reljom smo pričali o tome kada je bio ovde i baš je rekao bilo je prilično neprijatno, ali prosto ali, i to je negde posao. Ali mislim da je dobro bilo za njihove likove i za sve, zato što smo to skinuli odmah prvi dan i onda su oni odmah su bili nekako intimniji, da tako kažem. I rasterećeniji, pretpostavljam. Da, i onda ceo odnos je nekako bio mnogo bolji, ja mislim. Tako da mislim da je dobro zapravo što smo tako to snimili. Koga biste voljeli da vidite u trećoj sezoni, ako se bude snimala, a sve glasnije se čuje da bi moglo do toga da dođe? Od glumaca, od glumačke ekipe. Pa ja bih volao i svi što su preživeli da se, dobro. Da se vrate. Dobro, to logično, ali je li ima neka vaša želja o nekim, kada je reč o nekim novim likovima? Pa ali postoji neko koga biste voljeli da... Nisam razmišljao, tamo ja stalno, ovaj, mislim, kao moji omiljeni domaći glumci, su Dragan Mićanović, Stefan Kapičić i Miki Krstović, tako da evo... Neko njih trojice. Ali pošto ste sada malo pre smanjili taj izbor kada ste rekli da ste Dragana onog puta zeznuli kada ste razgovarali, nisam sigurno ostaju ta dvojica možda za komunikaciju. Da. Dobro, kada je reč o ovim scenama sa oružjem, samo bih se vratila kratko na to. Znate, naravno, i upućeni ste u sve ovo što je bilo u Hollywoodu i dalje se priča o tom i govori. Evo, iz prve ruke da nam kažete, kako to izgleda na setu kada se dođe i kada treba da se snimi scena koja, kada glumci, jel, pucaju iz oružja i tako dalje. Koliko to provera prođe, koliko je bezbedno, koliko mora da bude bezbedno, kada se negde omane, ko je kriv?
Pa meni je prosto nevjerovatno se to desilo u Americi, zato što to stvarno prolazi toliko provera da je to prosto nemoguće. Mislim, ja znam, recimo, mi kad snimamo, prva stvar je da ja izaberem model koji hoću da to bude. Oružar mi pokaže šta su mogućnosti, onda mi on pokaže da je to meni prvo, da to je bezbedno, puca u stranu i tako dalje. Mislim, to su sad sve vazdušni pištolji koji, mi smo koristili sve vazdušne, nije bilo ništa da zaista izbacuje, da tako kažem, neke varnice. I onda kad dođe do toga da glumac treba da glumi, opet oružar dođe kod njega, da mu u ruku, pokaže mu da kad opali onda nije ništa i tako dalje, tako dalje. Znači to sve se desi neposredno pred kadar i onda čim se završi odmah on uzme taj pištolj, se on ne šeta sa tim po setu. Tako da mnogo mi je čudno, oni kažu da je to bio taj neki antikvitet pa je zbog toga to se desilo. Mislim da su šanse za to u današnje vreme neke ono mikronske koje je to nažalost taj mikron se desio na tom snimanju, ali baš, mislim, i kod nas se jako vodi račun o tome. Čak i kad su pištolji koji izbacuju, da kažem, bljesak, oni imaju u sebi čorke, ali i to se prvo isproba i plus niko ne stoji nikad u liniji, znači kad se puca sa tim pištoljima... Eto, kako to izgleda kada se puca? Nikad ne sme niko da stane u liniju pucanja. Ili nema nikoga, ili se puca sa strane, ili kako već, je zgodno za kadar, ali nikad u liniji nije to. Mislim, postoje trikovi kako se sakre, se ne vidi, ali nikad se u liniji ne stoji. Pa ko je onda evo u ovakvoj situaciji, ne daj Bože, krivi? Mnogo je ljudi uključeno u ceo taj proces. Ko onda bude, čija je odgovornost? Mislim, nažalost, pa je suštinski Alec Baldwin to uradio. Pa njegovo, ja mislim da je najmanje. Da, ali zapravo čija je onda najveća? Oružara i producenta koji uopšte je dozvolio da takav pištolj dođe uopšte u optica i da se koristi na snimanju. Znači, to je neko morao da dođe i da kaže, e, za tu scenu mi nemamo lažni pištolj koji će puca ništa, nego imamo pravi antikvitet od pre 100 godina i kao taj kad opali može se desiti. I producent je rekao, mislim, vjerojatno nije ni razmišljao, pa su to uzeli, ali morao je da odobri korišćenje takvog specijalnog oružja, zato što i sva ovo oružje koje sam ja rekao, pre nego što dođe uopšte do snimanja, produkcija odobri šta može da se koristi, šta ne. Mislim, ja sam radio na Filipinima tu američku seriju isto jednu, koja je bila akcijom, bilo puno oružja. Oni su sve to doneli, bukvalno svo oružje koje će biti u epizodi, produkcija prošla kroz sve, sve su isprobali i ne sme ni jedan komad drugi da dođe na snimanje, nego samo to što smo se dogovorili i što je odobro. Jasno, ali evo, objasnili ste nam, ali ipak, nažalost, takva situacija se i dogodila. Milane, šta je to što možemo od vas da očekujemo u nekoj narednoj godini? Pretpostavljam, sad odmarate za praznike, uživate večeras u Besu, sad je Nova godina. Božić, šta nakon toga? Na čemu radite? Pa, nešto dosta drugačije u odnosu na ovo što sam do sad radio. To je dečiji film Hajduk u Beogradu, koji će biti i TV serija. Tako da to kreće snimanje. Prvi neki deo će krenuti u februaru. Dobro. A koji je žanr? Deči, mislim kao biće 85. se dešava u Beogradu, Hajduk, to je po knjizi čuvenog Radimira Stojkovića, Hajduk u Beogradu, gde dečak iz jednog malog vojvođanskog sela dolazi u 8. razred u Beograd i kao kreću njegove avanture u Beogradu, nešto kao recimo Lanje na zvezde 80. I biće takva cela estetika i neka jugonostalgija. I to krećemo, eto, jedan deo u februaru, onda od juna ostatak filma i serije, tako da, eto, premijera, verovatno, krajem sledeće godine. Znači, bit će radno. I ta treća sezona Bese, ako bude moglo upravo u narednoj godini da se nešto pokrene, bilo bi dobro. Ja mislim da Igor Stojmenov, koji je kreator i scenarista, mislim da on već ima ono sutra da ga zovete da izbaci prvih nekoliko epizode. Odlično, ajde onda mi odavde iz studija da pošaljemo tu poruku, ajde neka treća sezona. Tako je, Igore, znači treća sezona, molim te, požuri spisanje. Poradi na tome. Hvala Milane na ovom gostovanju i naravno odavde da vam poželimo sve najlepše u novoj godini i da bude što više posla, ali malo odmora, valja se. Da, do vreme za malo odmor. Da, dogovoreno, hvala vam. Hvala. A srpska glumica Danica Maksimović u 7. deceniji života izgleda tako da mogu da joj pozavide i mnogo mlađe žene. Ona je i dalje u odličnoj formi, za njom i dalje uzdišu mnogi muškarci, a evo i kako je sve to polazi za rukom da i dalje bude mladolika i vitka. Danici Maksimović godine ne mogu ništa. Pred našom kamerom otkrila je tajnu njenog mladalačkog izgleda. Ništa, negujem se, vežbam, radim, prosto ja sam čitav život asketski živela. To nije nikakav, kako da kažem sada, nisam ja neki izuzetak, možda je to sad neobično za mnoge da vide jednu gospođu u godinama koja može još uvek napravi most, špagu i već ne znam šta sve ne na sceni. Ali to su neke
kako da kažem, možda i predispozicije koje sam imala kao mlada i to je ostalo, jel, da treniram. Moj organizam, moje telo traži. Danica priznaje da trpi prozivke što vodi računa o svom izgledu i što je još uvek atraktivna žena. Ne prija mi kad pročitam u novinama šta ona hoće više. Mislim, to se svuda u svetu ceni kad glumica uspeva da održi svoju kondiciju i svoj izgled. A kod nas je sve naprotiv i nije dobro. Zašto? Ne znam. Ne znam, evo, još nisam to. Ali ja, mislim, više se ni ne osvrćem. Maksimovićeva će se sledeće godine naći prvi put u predstavi svog sina Miloša Lolića. Praizvedba je komada Jenki Roz, Slobodana Obradovića. Jako zanimljivo, jako intrigantno. Ima, što kaže, vrcavog, ima komičnog, ima tragikomičnog, što se ja beskrajno radujem segmentu koji ima muzike. Znači, to će biti songovi, bit će muzička predstava. Pitali smo je ko je veći kritičar danas, Danica Milošu ili obrnuto? Iskreno rečeno, sad se obrnula situacija, sad je on meni. Inače, je bilo do sada da me pita za savjet, da me pita kakva je bila predstava, ono, ja sam išla svuda po Evropi da gledam njegove predstave i to je vrlo uzbudljivo, ima nekih stvari koje se iznenadim kad kaže hvala ti mama u smislu to što je čuo da mu prija, ali sad on meni govori i ja sam srećna zbog toga. Glumica kaže da je došao trenutak da sluša mlađe. Mladi idu u korak s vremenom, tako da ja volim da sam, pošto sam luda vodolija, to je negde ispred, jel? Ta neka intuitivna moja crta meni govori da bi trebalo da poslušam mlađe i da sarađujem sa mladima. I iskreno, ja se više družim sa mladima nego sa mojom generacijom, to mi prija više. Ovaj spoj se ne propušta, te se jako radujemo novom zajedničkom projektu Poznate majke i sina. E, radujemo se naravno novim projektima Danice Maksimovića, radujemo se i sutrašnjem danu. Nova godina je tu i sigurna sam da već imate planove i ideje kako ćete proslaviti 31. decembar, ali ono što nikada, realno do poslednjeg trenutka ne znamo, je šta da obučemo. E sad, bilo da je u pitanju kućna žurka ili izađete sa društvom negde u restoran ili odlučite da 2022. dočekate na trgu ili u pidžami sa voljenom osobom, treba da znamo kakvi su uslovi. Da li je hladno, hoće li biti kiša ako smo napolju, da li je zatvoren prostor, ima li dovoljno svetla ako smo unutra. Mnogo je tu pitanja, a odgovore će nam danas dati dizajner Igor Jakić, koji je sa mnom. Igor, je dobro jutro. Dobro jutro, Anastasija. Ja sam sad tu postavila nekoliko pitanja koje svi oni koji gledaju naš jutarnji program trenutno imaju. I evo da krenemo onako od početka i redom. Dakle, prvo kada verovatno razmišljamo o tome šta ćemo obući, moramo da znamo lokaciju, je li tako? I u vezi sa tim onda razmišljamo da li je napolju, da li će biti kiše, da li je hladno. Šta ako je hladno, izađemo napolje? Šta mi onda tu, kako da se ubundamo i da nam bude toplo, a da ipak uživamo? Pazi, osim ako je to sad situacija nekada se baš dočekuje napolju, u eksterijeru, i onda tu sad mora neka jakna, mora neki kaput i tako dalje. Pa ja mislim da naše devojke, dame, kako god, ne mare kad je u pitanju fizički izgled, posebno kad je za ovako neku specijalnu večer, tako da i malo hladoće neće biti na odmet, malo da se izdrži za lepotu. Tako da suštinski su spremne na sve da bi dobro izgledalo, što je super zapravo. E, pa to sam htjela pitan, da li je to dobro ili te malo i začudi kada vidiš da neka devojka izađe, na primer, gore u bundi, izlazi napolje, dole gole noge, otvoreni prsti ili nešto, neko pomisli Bože kako i nije hladno kada izađe takva? A ne, to je sad potpuno normalna stvar. Znači, to je nešto što devojke praktikuju i to njima potpuno u redu. Znači, tu ja vidim da se sve manje i manje koriste one čarape, kakve god su. Jel ti je to u redu estetika? Ne, to je estetski, je to potpuno u redu. Što se tiče tog modnog dela, generalno moda nikad nešto nije bila, ljudi iz modnog tog establishmenta nikad nisu nešto bili pretjerano veliki fanovi tih čarapa, osim kad su u pitanju one čuvene mrežaste, crne, recimo, čarape ili bež, ali to opet nešto zbog nekog vizualnog momenta da bi se neke pokrile neke nepravilnosti na koži. Samo iz tog razloga. Tako da generalno te čarape se koriste
ko baš želi, ko voli i kome nije, kako bih rekao, kome nije prijatno kada ih nema na sebi. Dobro, estetski je u redu, ali kada je reč o jajnicima i kada je reč o tom vetru koji će duvati, pazite, nemojte baš da ovaj budete bez čarapa svi. To je tačno. Ja sam se ugradio, kažem, modni establishment, tako da ovaj, iz medicine će sigurno reći nešto sasvim drugo, ali da. To je potpuno okej. Okay. Jedna i druga strana je u redu. Da. Kada pričamo o tome, na primjer, da smo odabrali zatvoren prostor, da li je to restoran ili je to neki kafić, bar, kako god, ili možda kućna žurka, sve se opet to razlikuje, nije isti, verovatno, styling koji treba poneti negde u restoranu, negde kada je reč o kućnoj žurki. Šta ti savjetuješ? Ja mislim da negde, generalno, kada pričamo o tome šta da se obuče za novu godinu, negde izostavimo onaj detalj koji je najvažniji. Verujem da ćeš biti saglasan sa mnom. Dobro raspoloženje. Da. I da počnemo od toga. Dakle, šta god imali na sebi, mislim da je dobro raspoloženje ključ i osnova, je li tako? Tako je, tako. Pa sve što ima prefiks proslava, ta žurka ili kako god to bila, ide neka zabava, tu treba da se definitivno dođe sa dobrim raspoloženjem. Pre svega da se ne bi umračila ekipa oko nas koja stoji, je li tako? Ali ono što negde ja volim da kažem jako bitno kada se oblačimo za specijalnu priliku, izuzetno je važno da stvarno povedemo računa gde idemo, kakav je ambijent, koje okruženje, kako će čitava atmosfera izgledati, jer negde je neukusno. A gdje je granica? Kako, evo, da udelimo nekoliko savjeta sada u programu Uživo za sutrašnje veče? Kako da se ta granica prepozna? Vrlo je tanka, lepo si to rekao. Jako je tanka granica, ali tu treba čovjek biti, mislim, pravilo ne postoji, nego ta osoba koja stane ispred ogledala treba da bude iskrena prema sebi. Jednostavno, oko je tako nabaždareno da prosto se automatski vidi neki detalj koji ne valja. Prosto samo treba da se pogleda, ako imamo jaku ogrlicu, pa zašto i jake minđuše? Nema potreba, ajmo jedno ili drugo. Ako je recimo go stomak, ako neko voli to crop topove, onda hajde da malo nekako pokrijemo nekim dužim sakom kao što je tvoj, da se pokrije gluteus ili tako dalje. Ili da se pravite, ako recimo haljina ekstremno kratka, onda nema potrebe i jak dekolte, da bude sve to golo, ali to je opet odlazi u taj neki neukus i neki čak i kič, zavisi sad od kojih je materijala i tako dalje. Znači, to su neke stvari, ne znam, ako je rolka, ako nešto zatvoreno previše, onda se diže kosa gore da bi se lepo vidjela crte lice. Znači, to su te neki mali savjeti koji stvarno mogu da naprave da se jako, jako pristojno i lepo izgleda. Naravno, to nema veze ni sa budžetima, ni sa novcima i tako dalje. Jel istina da zapravo dobra moda može dobro čovjek da izgleda i sa određenim budžetom koji ima kroz celu godinu, ne mora to nešto specijalno da se izdvaja novci neki za novogodišnju noć. To je apsolutno istina i to u suštini najviše znaju ljudi koji zaista vole modu, koji žive modu. Ne moraju nužno da se bave njom, nego kao konzumenti da je koriste. Znači, danas imamo stvarno te mass marke, toliko tih brendova ima koji su stvarno ekstremno pristupačni i zapravo je super jer ti manji brendovi prate dizajnere i prate ove velike svetske modne kuće i prate trendove i onda oni to automatski svode na tu neku niskobudžetniju varijantu koja ne znači nužno da je loša, naravno, i automatski može da se u takvom nekom brendu kupi lepo garderoba koja je potpuno u skladu sa trendovima i može za jako pristupačnu količinu novca da se stvarno izgleda jako dobro, ali je ukus jako bitan i malo da, ako se već ne zna, tu su modni magazini, tu su Instagram, Facebook, Instagram zapravo, tu su sve fotografije i sve savršene ideje kako to treba da izgleda i prosto malo da se, eto, nađemo neku inspiraciju. A tu je Igor, dakle, ako nemate ideju, kontaktirajte Igora da pomogne. I evo, mi smo te kontaktirali da vidimo zapravo kako bi to moglo dobro da se izgleda. Imamo nekoliko varijanti, pa ćeš mi ti pokazati sada da vidimo šta si nam to pripremio. Da, ja sam pripremio, pošto sam ja prošle nedelje, prošlog četvrtka imao svoju modnu reviju, ja to kažem modnu izložbu, ali u pitanju je bio neki malo drugačiji koncept koji je do sad, nego koji su rađeni u Beogradu, jedan modni performans zapravo, tako da ovo su stvari sveže, Nastasi, za tebe sa piste. O, odlično. Onda da mi lepo pokaže šta si spremio. Tako je, tako je. E, pošto je u pitanju nova godina, ja se ne znam ovako da ne pokrivam, da se mi evo, da, sve nas kamere snimaju. Sve nas kamere, super. Znači, imamo recimo jednu, veoma ovako jednu, čuo sam manekenka koja je nosila, ovo je nazvala Gatsby suknja. Pošto ima taj moment u sebi tih kao neki šljokica viseći, ovo je neki komad garderobe koji stvarno može da bude jako lepo. Prikačenje ovdje, ne brinite. Tako je, tako je.
da se vidi kako se vodilo računa o fizičkom izgledu i liniji. A dobro, da li se baš vodilo? A dobro, ajde da kažemo da jeste. Dobro, ajmo da kažemo da se... Ti si vodio sigurno, to se vidi. Da, hvala, hvala. Tako da, to je recimo jedna suknja koja super može da se kombinu na sve živo. Ono što ja volim da radim, to su stvari koje generalno nisu samo za specijalnu jednu priliku i više nikada se ne nosi. Znači, ovo može da se nosi i na belu, običnu, pamučnu majicu i tako dalje. Ovdje imamo jedan kao taj bustije varijantu. Sad ću ja ovo ovako dok... Hoćeš ja da pridržim? E, pa ovo, kad ćeš. To je kao taj jedan bustije varijanta, pa ja možemo da približimo da vide kako to može da se nosi. Znači, to je recimo taj jedan gornji deo koji bukvalno može da se nosi uz ovu suknju, uz neke pantalone elegantne. Evo, spremio sam baš i pantalone. E, dobro, da vidimo kako onda idu uz pantalone. Ja jako volim pantalone i te su jako lepe na tebi. E, hvala ti, mnogo pozdrav za naše stiliste. Da, divno. Evo su recimo jedne duboke pantalone, znači od jednog jako prijatnog materijala. Evo možeš čak i da... A jeste, istina je da ide totalno i uz pantalone i uz suknju. Dakle, zapravo kombinuješ više komada. Ne mora biti potpuno nešto novo. Čak ako imate možda u svom garderoberu neke pantalone koje nema veze i ako ste nosili, kakve to veze ima. Jedan detalj uzmete i iskombinujete sa nečim što već imate. Tačno tako, tačno tako. I to su ti pisovi, to je sad taj trend u modi, a to je ta održivost u modi. Nema potrebe kupovati megalomanski i trpati u garderober i da to tako stoji, da hvata moljce, već prosto to može da se iskoristi za neke stalne potrebe. Evo sam samo teo da kažem, recimo, ovaj jedan primjer dubokih pantalona, to je duboki struk, i onda lepo taj bustije tačno do linije dođe i nema neukusa, nema golih leđa. A izgleda se vrlo elegantno. Tako je, da, i može na super, ide na štiklu i pravo da ti kažem, moje pantalone odlično idu i na one duboke čizme, sa što su jako popularne. Ja sam doneo jedan, to je kao mantil. Dobro. Od ove Royal Blue boje, evo tu broj 7, to je naziv moje kolekcije, 7. dimenzija se zove. Dobro. To je jedan mantil koji malo polu kimono, polu mantil i koji može zapravo da se nosi uz jedan kajš, da se to lepo strukira ovdje u ovom pojasu struke, gdje bude to jedna fenomenalna haljina. Oversized model, to je sad ekstremno popularno. Više namenski je totalno. Dakle, može i kao mantil, može i kao haljina, može i kao apsolutno... Može kao mantil, može kao neki sako, može haljina. Da vidim samo, zapravo da pipnem, da pričamo o materijalima. Šta je važno? Šta ti je bilo važno da ispoštuješ? Dakle, oversize jeste, ali kada je reč o materijalu, šta je važno ispoštovati? Ono što je veoma važno, to je da prvo materijal prati formu koju da bi to izgledao, to je kroj dobro, da bude stvarno kvalitetan i da jednostavno se osjeća žena koja to nosi udobno u njemu. To je veoma važno, jer danas je to također jedan od trenda, trendova svih mogućih, to je taj komotitet, komfor i udobnost. Tome se baš sad jako teži, jer mislim da je ona priča o modi koja je zahtevna, žulja, stiska, nezgodna da se nosi. To je već sad, nikome više nije zanimljivo, jer to se nekako od korone i od onih trenerki i od onih silih bademantila što smo gledali na Instagramu, to je nekako ostavilo veliki trag, tako da svi nekako osjećamo da želimo i osjećamo potrebu da se osjećamo lepo. A jel vidiš ti evo kao stručnjak, kao dizajnerka da pogledaš, na primjer, neku javnu ličnost, jel vidiš da li je prijatno u tome što nosi ili ne? Jel se osjeti to? Odmah, to se vidi po habitusu, se vidi momentalno. Ne pričamo o scenskoj garderobi. Zbog držanja ili kako? Ili su to neki pokreti možda koji su prilično... Pa vidi se, vidi se. Ako sako nije dobro ukrojen, ako je mali, dovoljno je samo da se kreni tu, negdje se već zaustavlja amplituda pokreta i ne možemo dalje jer se zateže dalje. Te sve pantalone prosto... Posebno kad se odu u neki restoran, na neku večer, onda sad zamisli one neke pantalone koje sa svih strana stiskaju, a onda se sedne onako u stolicu i krene da se... Svašta može da se desi do zadane. Obeduje, kreće, da, može bukvalno sve da se desi, tako da je jako važan taj pod A, izbor materijala, onda i ti krojevi i tako dalje. Evo, baš kad smo kod materijala, hoću da se osvanem, recimo, ovo je jedna fantastična, sve je oversize što sam radio. Vidim, da. Ja sam teo da dokažem taj, to sam i napisao, jasno, futurizam, ovdje volim, ja sam opcijno. Rekla bih da ovo prirodni neki materijal. Jeste, ovo je prirodna viskoza. I ovo se tačno vidiš pod rukom, kao da nemaš ništa na sebi. I ovo je isto jedan komad garderobe koji stvarno može da se nosi uz sve živo. I to može i uz ove pantalone što si pokazao malo prije, ili tako? Pa da, sad zamislim. Pa čak može i uz suknju, kakve veze ima. Kako da ne, kako da ne. Ko sad kako voli? Ako neko voli malo više detalja da ima, zašto da ne? To se malo lepo uvuče napred ova bluza. Dobijemo taj moment produžene noge, to sve žene vole, to smo već absolvirali. I recimo, evo imam još jedan taj komad koji može da bude isto veoma
praktičan, a to je taj, on je jako dugačak kaput, sve tako oversize, sve tako veliko. E, ovo ako odete sutra na trg ili negde drugde napolje, nije ni važno ako želite da prošetate ili tako dalje, evo ga kaput. I to je isto, bih rekla, više namenski. Mislim da generalno ti tako i radiš, da jednu stvar možeš da iskoristiš i kao haljinu. Da ti izgleda tako ogromno, da on zapravo super stoji ravno, što je jako važno, i stoji na štiklu već. Jasno je da dobije potpuno neku drugu priču, ali to samim tim obuća dosta utiče na njegov konačni izgled. Ako je neka štika, onda je to mnogo elegantnije, svečanije, nekako od meni, ajmo tako da kažem. Jel mogu martinke uz taj kaput? Znaš kako dobro stoji. Da, ozna dobro, jer izgleda onako street. Više onako street style. Taj ko je pobornik tog pravca i oblačenja, izgleda fenomenalno. A ko je onda, na primjer, čarap? Evo ja sad zamišljam. Pa zamisli šta imaš ispod. Ako imaš pantalone, ne vide se. Znaš, onda to recimo izgleda jako dobro svojim pantalonama. Meni je žao što ja sam juče radio fotografisanje, znači kompletno cele kolekcije, i baš sam slikao ovaj kaput. Je bila kombinacija s ovim bustijama ispod malo da razbije tu monotoniju, ajmo, mada ovo nije sve, samo ne monotono, i ove pantalone, recimo, sa bajkerkama. Čekaj, beli crop top, odnosno buzice, idu s bajkerke. Da. Ali to je sad ta igra. To je sad ta igra koja žao mi još... Ja mislim da onda definitivno će biti to da kogod u tom nekom smislu odluči da se za novu godinu buče, bit će primećen. Definitivno. Ali neće biti pređena ona granica o kojoj smo malo pre pričali. Šta bi moglo generalno da naruši ovaj izgled kada već delimo savete neke? Dakle, ako, na primjer, evo neko buče ovaj kaput, šta može da ga naruši? Šta bi bilo previše? Šta može? Pa recimo sada, ako imamo recimo ovaj bustijer ispod, recimo ako krene da se kače neki broševi, da se dodaje nakit, i sad zamisli recimo neke minđuše koje su one kao šandelijeri, one velike minđuše. Sad zamisli s jednim ovakvim komadom, kako bi to izgledalo. Dakle, svedeni nakit. Pa da, eventualno nekako baš neko insistira na minđušima, to su možda neka biserna bela, čisto da da moment, ili kao te recimo tvoje, one su vrlo decentne, vrlo su neprimetne tu negde, tako, ali postoje. To je taj moment, znači da se vodi računa da ne mora sve da pršti. Znači idemo komad jedan koji nosi, to je nosioc taj takozvani čitavog tog stylinga, i onda ovo ostalo negde ne treba da gasi, nego da podržava taj komad koji je glavni. Mi to u modi zovemo it komad, kao to je d komad. Dobro. I tako da to je to. U ovom slučaju, recimo, to bi bio jedan ovakav komad, tako da ove nema potrebe da se onda kači mnogo nakita, ne treba napadna obuća, ne treba puno tu na rukama, bilo čega. Znači, jednostavno odaberemo, otvorimo garderober i kažeš, aha, hoću ovo, to je to, izvodiš ta jedan. Da li to haljina? Može da bude i haljina, potpuno je sve jedno. Ali onda nema potrebe ostalo to. Dodavati. Krene da se trpa. Da ne bismo izgledali kao novogodišnja jelka. Pošto smo već novogodišnju jelku okitili, pa znači sada sebe, treba i sebe da kitimo, ali tako? Tako je, da, bukvalno to. Inače će da bude odakle inspiracija sa novogodišnje jelke. Kinula sam sve što sam imala i stavila na sebe. Jeste. Ili ona varijante, gurne se u lepak, pa se gurne u garderobi. Šta se zakačilo, zakačilo se. Evo, videla sam ovde umeđu vremenu, dakle, haljina. Tako je. I to je jedna mala crna, onako sam ja malo dok smo pričali za vinilo unutra, što si nam ti još donio. Dakle, mala crna haljina koja je uvek, rekla bih, pogodna za sve prilike. Jeste. Mala crna haljina, koktel haljina, znači bez bretela, to je sve samo tu čisto preko grudi. Ovo je haljina koja ovako, kad je čovek gleda, izgleda onako malo neobično, ali u suštini ona toliko dobro stoji, jer on pipri materijal. I rekla bih, prati figuru totalno, dakle, kako god da devojke, a razmišljamo sve kako ćemo izgledati, sve devojke imaju različitu, ali tako, konstituciju, građu i tako dalje. Prati totalno... Ovo M prati, M sve što je više stisne, a ono što je tačno kako treba, istakne. Znači, to je opet jako bitna stvar. Kada dizajneri biraju materijale, mora da se vodi računa, jer nije svaki materijal za sve. U ovom slučaju imamo jedan rastegljiv materijal, to je na granici po dizajnu, po dezenu, pardon, je brokat, ali u toj strukturi što se razlači, potpuno daje tu, to su bile poznate jedno vremene haljine, ne znam da li se pomene brend, ali oni koji stiskaju i koje zavežu. Da, znam što je misliš, znamo svi, zapravo je bilo i boja raznih. I raznih varijanti, tako da to je u suštini taj materijal, i ova, recimo, koktel haljina stvarno ističe figuru fenomenalno, pritom to je ona dužina. Znam da žene dosta često bežu, to je ona do ispod kolena, što poprije. Ti si visoka, ti si izgledaš, izgledaš kao model, bi to su stajalo. E pa hvala ti lepo, ne znam da li bih baš sve mogla da ponesem, ali... Ti bi mogla, mogla bi, kada bi se ti prepustila meni, recimo, znaš kako bi to sve izgledalo fenomenalno, da. Jel si se ti odlučio šta ćeš da
da obučeš sutra? Pa razmišljaš dalje ili? Ja non stop crno nosim, tako da to je moja srećena boja, tako da se ja u tome najbolje osjećam. Da, kod mene nešto tu nema mnogo odstupanja. Ja sve boje koje zamislim sprovedem u svoje kreacije, tako da za mene boje ne mora. Da, da, u suštini to ne... Da mi kažeš samo, pošto imamo i fotografije sa tvoje revije koju si malo pre pomenuo, koje ćemo i sada videti, malo vremena imamo da mi kažeš kako si se baš odlučio na takav koncept. Dakle, to nije ona klasična revija kada publika sedi, a modeli šetaju po pisti, već je tu malte ne i publika ta koja učestvuje u reviji. Tako je, definitivno. Znači, manekinke su bile poređene po prostoru. Imao sam manekinke od 20 godina do 55. Zapravo, to su nisu profesionalne manekinke, to su regularne žene koje sasvim jedne normalne poslove i onda sam teo tu da napravim pomak. Isto i zato je to sve sedma dimenzija, kao da ulazimo u neku novu realnost. To je zapravo čitava priča. I onda su ljudi bukvalno mogli da šetaju između modela, koje su zapravo, to je bilo pozadin iz ofa, je išla neka priča, tekst koji sam ja čitao i tako dalje. Znači, baš je bilo jedno iskustvo za sva čula i stvarno mislim da su ljudi jako, jako pozitivne su reakcije, to znam. Čitala sam neke komentare, baš su onako oduševljeni. I to i prosto i medijska, baš su i mediji, jako je puno medija to propratilo, dosta bila dobra posećenost, ne znam, influenceri, kolege su bile, stvarno bio jedan, onako sam sebe nagradio sa jednim jako stresnim projektom za kraj godine, ali na kraju kad se pomerene granice, koncept je totalno drugačiji i mislim da do sada nijedan moj kolega nije na takav način prikazao svoju kolekciju sa takvom idejom i s tim konceptom, tako da eto, možda ću poslužiti nekome kao inspiracija. Bože, zašto da ne? Znaš šta, ovako, hvala ti što si došao kod nas i da nam ovo pretposlednje veče, zapravo pretposlednje jutro u ovoj godini ulepšaš i da nam udeliš nekoliko saveta da pomognemo svima koji možda još uvek nisu odlučili šta bi mogli to da obuku. Najvažnije je dobro raspoloženje, dakle i dobar stil, ali i dobro raspoloženje. Ja ti evo odavde želim da se odlično sutra provedeš, šta god obukao, bilo to crna, brown ili šta god, verujem da će ti biti odlično i eto da zablistaš sutra. Hvala ti puno i također i ti da se provedeš fenomenalno, sutra gdje god budeš išla. Hvala ti mnogo, Igor. Hvala na pozivu. Dakle, bilo je ovo nekoliko saveta, odnosno čuli ste već kako možete dobro da izgledate u svim varijantama, a ako već pričamo o novoj godini, znamo nekako da se najmlađi najviše raduju novogodišnjim praznicima, a sreća je još veća kada se u toj prazničnoj atmosferi i iščekivanju paketića pojavi neko ko je njihov sportski uzor. E sad, evo kako izgledalo druženje mališana iz Zemuna sa golmanom Milanom Borjanom. Ovo nemoj, niste me bolila na ruka malo pre. Ste mnogo jaki. Svi su imali prilike da bace petaka i da dobiju paketić. A zvezdašima se, ne sumnjamo, ispunila velika novogodišnja želja da upoznaju kapitena omiljenog kluba, golmana Milana Borjana. Deca su uvek pozitivna, deca su naša najveća radost i pogotovo kad vide nekog, da kažemo, i fudbalera i nekog ko dolazi iz Crvene zvezde, stvarno se mnogo obraduju tome. To je stvarno jedan lep događaj. Želim da se zahvalim opštini Zemun što me pozvala da dođem ovde malo da se družim sa decom i da ih učinimo, što bi rekli, srećnim. Milan Borjan je naš, pre svega, sugrađanin, veliki čovek, patriota, humanitarac i zadovoljstvo mi je i zahvalnost izražavam što je došao da usreći ove klince, da im uruči paketiće. I dok su najmlađi Zemunci uglavnom poželili da jednog dana brane crveno-bele boje, evo šta je poželeo njihov ovogodišnji Deda Mraz. Pa samo zdravlje, jer vidite da svi prolazimo sa ovom koronom, prolazimo kroz dosta toga i stvarno želeo bi svima da poželim zdravlje, da uđu u novu godinu, da su živi i zdravi, a sve ostalo će doći. Saglasni smo, sve će doći, ali i proći, a najveći uspesi ostaju u našem sećanju i upisani u istoriju našeg sporta. Nevena Topličić za Kurir televiziju. E tako, u današnjoj redakciji mogli ste da čujete mnoge savete, ali najvažnije je da sutra budete veseli i raspoloženi, a mi ćemo biti naravno tu za vas i sutra od 7 do 10. Bila je ovo još jedna redakcija i slede nekako brze vesti, kao što već znate, pa se pratimo i sutra. Prijetno!